Dragi gledaoci i slušaoci, dobrodošli u treću epizodu Optikasta. Moje ime je Jovan Lučić, a moj današnji gost biće Igor Hinić, trening menadžer kompanije Gross Optik, specijalista prodaja, optičar i osoba sa preko 20 godina iskustva, druga generacija optičara u Srbiji. Nadam se da će vam se dopasti ova epizoda i da ćete uživati gledajući je. Igore, dobrodošao u Optikast. Kako si? Dobrodošao. Hvala, hvala na pozivu, ovaj, hvala što ste me pozvali, izuzetno mi je zadovoljstvo što sam došao u ovaj podcast, eto da učestvujem u ovom tom projektu, da kažem, podvigu. i da podvigu, tako da, ovaj, kažem, čas mi i hvala još jedan put Nema na čemu, meni je čast da si pristao da govoriš, jako mi je bilo teško da nađem sagovornika, ovaj, ali ti si ono ispao odličan. Hvala. Što se toga tiče, znači, iskustva, znanje i teme. Ti si edukator, pre svega, da. ti si optičar, da. radiš u kompaniji Gross Optik, kompaniji koja se bavi distribucijom, proizvodnjom automoloških sočiva, stakala i ostalog, da kažem, optičarskoj... Merinske klase proizvode, da, dakle, distributer tako je. Cajsovi, cajsovi, optike i kontaktnih sočiva. Stila, isto italijanskog ovaj, i, i asesora aksesoara i ovaj, radim za dioptu, ja sam pretežno dioptin, da kažem, trening menadžer, a što se tiče maloprodajnih optičarskih radnja, a što se tiče grosa optika, da kažem, saradnik, komercijale, proizvodnje, trening menadžer i reću edukator za, kao i trening menadžer za spoljna tržišta, kao što su Rusija, Belorusija i tako dalje. Da, okay, da, grosa optika je zastupljena Da. Oko dva, tri kontinenta? Pa rećemo da je na dva i po. Pa. Da, dva i po pa kontinenta. Trudimo se da idemo dalje. Jedna od najčih srpskih fabrika što se pa, toga da. tiče. Pa da, rećemo da je što se tiče oftamološkog programa Sočiva, rećemo ovaj, oftamoloških stakala i kontaktološkog programa kontaktnih Sočiva. Ovaj, pre svega za proizvodnju stakala, ovaj, jedan od dominantnih, da kažem, uh, fabrika uh, svakodnevno napredujućih ovaj, što je velika, da kažem, i meni čast što imam uče, učešće u tome, a reći ću i imam i vučem veliko znanje iz toga, a ovaj, što se tiče spodnih tržišta i, da kažemo, filijala koje rade distribuciju, to je opet i još šire, šire, pa vučemo onda i znanje sa drugih, ovaj, sa drugih ove, tržišta i zemalja. Jasno. A, ti si druga generacija optičara u Srbiju, Pa da, ja sam druga generacija optičara, reću drugi, znači prva generacija računit ćemo pre 90-ih, posle 90-ih ovaj, kad su prošle, da kažemo, ovaj, te neke preliminarne stvari, kad se vratio, u stvari optičarski zanat, aj da kažem, 94. ja sam 95. upisao tu školu, to je tada bio Mašinski obrazovni centar na Novom Beogradu, I eto, prve tri godine smo učili ovaj fiziku i optiku fizika, tako da ovaj, dosta vučem znanje iz toga, ali rećemo već, ovaj, već treće, na kraju treće godine i kasnije ovaj, četvrta godina um, učestvovao sam u, ajde kažem, rođaci su moji učestvovali u davanju dodatnog materijala, ali 90. su bile onako specifične ovaj, godine, pogotovo zbog rata, ajde da kažemo, ovaj, i nismo imali stručne materijale iz koji, koji bi učili prvenstveno, nismo ni imali, ajde kažem, praktičnu sobu gde bismo mi na nekim mašinama nešto videli, niti smo imali neku situaciju da, da ovaj, možemo da uđemo u neku proizvodnju da vidimo kako uh -huh. se radi staklo. Uh, praksa se obavljala u Optici Beograd, pozdrav za sve kolege, ima su bili su stvarno divni kolega, neke stvari sam zaista naučio tamo, ali reću ovaj, najbolju kafu kuo. Klasika. Da. Znaš gde je najbolji da. burek? U Biogradu i tako. Tako da, taj edukativni materijal koji su mi dali, dao sam direktoru škole i onda su oni to iskoristili s ministarstvom i onda su krenuli optika naučara, stručnih, bukvalno pet ili šest stručnih ovaj, stručnih elemenata i stručnih stvari je ubačeno, da kažem, u školu, pa su generacije nakon toga imale neku, neku malo sigurniju literaturu, literaturu malo nešto. To je bio Getaldus, Bugarska, Grčka, znači pa se prevodilo to ovde, neke skripte koje smo dobijali i tako to je koje su dobijali oni u školi od nas i eto, posle toga ovaj, od 2000-te, znači zvanično radim kao, to je od polovine 2000-te, ovaj, zvanično radim kao optičar, radio sam u par ovaj, optičarskih radnji i onda 2000 9. na 10. Ovaj, upisujem se u dioptu i odatle počinjem. Odatle ovaj, kreće, da? Odatle krećem, da. Prodaju oh. rad, već sam bio svršen kao optičar, znači naučio sam zanat. Kod starih majstora ručni zanat dok je to još bilo, pa onda na šablonkama, šablonjerama, na ručnim brusevima, na na kasnije već i, naravno, u bolje opremljenim optičarskim radima, na automatskim Uh, rećemo, mašinama za obradu stakla, ručni majstor od bušenja, popravki svega, što može da se zamisli. Eto. Znači, krao si znanje ono, ja sam, sa svih imao strana. Ja imao sam neku, ajde kažem, imao sam tu čast da su me slali, ovaj, slali su me po stakla, da kažem, kod drugih dobavljača u to vreme i onda sam imao mogućnost da kradem zanat ali pošto sam uvek bio komunikativan dosta, na kraju sam se isprijateljio sa većinom tih majstora. Starog Miša koji ovaj više ne drži tu optiku Ustanićkoj da kažemo, od pokojnog ćele iz Okulosa koga sam izuzetno poštovao znači eto te neke cake pogotovo u ručnom radu ovaj kako da ne oštetiš šanti refleks kako da izbušiš rupu i tako neke cake su bile ovaj čak i eto date zbog te komunikacije Da li evo sad palo mi na pamet da li i sad uradiš neka ručno naočar Pa za svoju dušu. Pa i reći da ovaj, re, ne u tom obliku, jel već evo reći da poslednjih 4 godine radim isključivo kao trening menadžer. Ove to je 40 radnje, 41 radnja, puno zaposlenih i držim treninge, obuke i za novo zaposlene, za staro zaposlene, edukacije, kataloge, sve što je, da kažemo, za dioptu vezano. Ali ove, pošto sam vezan za Gross u radionicu i, da kažem, za njihove majstore, ovaj, volim da vidim kada dođe nešto onako specifično i da se malo podsjetim ovaj, svog, svog prve, prve ljubavi. Što prve ljubavi, kaže. Da, da, da. izvornog zanata. Tako da, s vremena na vreme, naravno, u zavisnosti od radnje, negde kad treba kolegama da se pomogne, uvek se uskoči, to je i ljubava i obaveza. 20 godina iskustva, ali tako? Pa, 23. Kako ti se čini? Tek sam na početku. Tek na početku. Znači, još učiš? Još ima ha, da, ja koji... volim, volim da kažem tako da ja nisam ponavljač, ovaj, ne volim da naučim jednu godinu, dve, tri, pa onda da multipliciram na no više godine. Ja volim da kažem da tek sada sam skapirao da treba još puno, puno da se uči ovo ovaj, i tako da sam spreman za nova znanja i za nova iskustva i za drugačije mišljenje i ne mora da znači da je to pogrešno. Mislim, možda dolazimo na istom, istu situaciju, isto rešenje, ali drugačim putem tako da volim da učestvujem i u znanju i da u edukaciji govorim, radim na sebi, jer prvenstveno volim da posao mi nalaže to i ljubav prema tome što sam stekao za ovih 8-9 godina koliko se samo time bavim, um, reći ću da volim da reedukujem i kupca i rećemo i potrošača i klijenta je kako god da nazovemo, nekoga ko je došao po svoje nove oči, jel tako? a prvenstveno je ljude koji rade da im to omoguće, znači da im daju bolji vid. Jasno. imam sad, evo, ja bih volao ljudima, gledalcima, pre svega pacijentima, znači da, objasnim, da objasnimo uh, optičar, šta je optičar, šta je optičarska struka, čime se optičari bave, uh, kada pacijent kaže idem kod optičara, gde on u stvari ide, kod koga ide, ko je taj optičar, ko je ta osoba, šta je to znanje? Pa uglavnom, uh, ajde da kažem, na, ovom, na prostorima rećemo Srbije, ovaj, a da i uglavnom Balkana, optičarske radionice, u stvari optičarske radnje, malo prodeni obječ, objekti optičarski se bave uh, oftamološkim naočarima i kontaktološkim sočivima. Znači, ako gledamo kao tako, u suvo, ako gledamo, imaju naravno i repromaterijali, i sunčane naočare, i uh, rastvore, i sve to što jeste, ali uglavnom se gleda da je to prodavnica naočara. Pa ja ne volim da onda... Uh, da kažem da klasifikujem baš da smo svi optičari ako nismo, ali tako, ali ćemo reći da negde standard u standardnoj optičarskoj radnji ide od prodavca, tako da nam je prodavac u neku ruku prvi u komunikaciji sa klijentom, a ovaj, ja sam uvek volao to da kažem, znači, bez obzira na na verovanje ili ti na pravoslavlje i tako dalje, ja ću reći da ovaj, u optičarskom zanatu postoji sve to trojstvo, a to su vrhunski prodavac, ali ja ne volim da kažem prodavac nego specijalista prodaje. Onda ćemo reći ovaj vrhunski um, oftalmolog, defektolog, tiflolog, optometrista, refrakcionista uh, i na kraju optičar koji će sve to ovaj da kažemo završiti i staviti mušteriji na glavu naočare nove. Uh, jel sada ajde pričamo o naočarima i više ćemo se baviti tim sa se tom seg tim segmentom ali ovaj, kada gledamo tako, optičarska radnja u glu, grubo se bavi u stvari izradom oftamološkog pomagala. Mm -hmm. Tako da možemo da ga klasifikujemo kao i kontaktološko yes. i kao oftamološko. Znači, to je srž, da kažemo, prodaja sunčanih naočara je isto, iako idemo ka estetici, naravno uvek uh, jako bitan faktor je ovaj, zaštita od prekomerene količine ovaj, zračenja i pričali smo malo pre pre ovoga, ovo, ja volim da spomenem to da su ovo, Inuiti ili ti rećemo Eskimi, u stvari korisnici prvih sunčanih naočara na, na planeti, ove jel su od moržove kosti ili od kitove kosti ovaj pravili u stvari a, vizir koji je imao dva dva proreza i bio je vezan tetivama znači za uši ili ti za glavu i ovaj time je u stvari ograničavao količinu svetlosti u takvim uslovima i glumio sunčane naočare Tako da ako gledamo optičarski zanat i to kako to kroz istoriju ide, onaj rečeo da da to je primarna srž znači optičarskog, ajde kažemo, znači sve ostalo što je da kažemo repromaterijal, um, sve ostalo što je repromaterijal, ne znam, popravke i tako dalje, opet je to zanatski posao i rečeo da u neku ruku mi smo ako klasifikujemo optičare, mi smo u stvari tehnička podrška lekarima. Mm -hmm. okay. Ili ti mi smo, kao što zubar ima svog zubnog tehničara, tako ovaj, oftamolog ima svog optičara. Tako da je jedni bez drugih teško, a opet se vraćamo na ono sve to trojstvo, pa super je kad imamo jednu osobu koja sve to radi, ali iskustva sigurno znaš da je teško ovaj, da jedan osoba radi sa petoro klijenata, A tako da, ovo, eto, to je, to je negde otprilike moje vidjenje. Znači, optičari su pomagači oftalmolozima, defektolozima, kontaktolozima, Tač, znači, strobolozima. Tehnička služba, znači. Tehnička. Oni rade na zahtev uh, oftalmologa, to je na diagnozu. Mm -hmm. Kad smo kod diagnoze, uh, pacijentka dođe u optičarsku radnju, prvi kontakt ima sa nekim od zaposlenih, da li je to bio optičar, oftalmolog? Specijalista, proda, specijalista prode. Prode. eto da iskoristim ja taj termin. Jel rećemo u... i optometristi isto i oftalmolozi bi trebali da poznaju ovaj, i, i pored dijagnoze da poznaju sve vrste, da kažemo, sa onima sa kojima sarađuju, proizvođača i tako dalje, šta imaju da ponude uopšte na ono što su uradili u refraktometrija i da ako gledamo kao tako. Izvini, evo ja, sad, ja sad kad si to rekao, mala digresija uh, u optici Beograda je tako da kažem da je uzmao kao nekada najveću da. odšao kuću jel, u Jugoslaviji, Srbiji, ovaj, je bila podela upravo na to, to je bio prodavac, da. bio je optičar i bio je lekar ili defektolog, Dači. tiflolog. A, nisu se jedni drugima mešali u posao, da. nisu nešto delili znanja. Kada je to, kada je to krenulo da se, da se znanje sabira svih osoba i da se pretače u jednu osobu? Da. Jer ja kad sam krenuo da radim, ovaj, ja sam krenuo prvo da radim sa optičarem, pa sam krenuo da radim sa prodavcem, kada sam osnove optike, optičarskog posla naučio, i onda posle kasnije sa ovaj, defektolozim, odnosno lekarima. Da. Kad je to krenuo se primenjuje, ti, si, ti imaš mnogo više godina iskustva nego ja, pa... Pa ja da li reći... si ti jedan od pionira toga, začetnik? A to je nemoguće znati, uh -huh. zato što, ovaj, mislim, nemoguće znati, mislim, ok, mislim, generalno u branši znamo, ali uh, obično je svako vezan, uh, neću reći samo za ovaj posao, ali ajde da kažemo i za ovaj posao, svako je vezan za svoju struku. Sad, ako gledamo prodavca koji je specijalista prodaje, mislim, on nema struku, mislim, on nije u struci u smislu uh, optičar je, završio uh -huh. to, ima tehničko znanje u nekoj kategoriji, može da ugrađuje određene vrste ugradnje i tako dalje, dopuštenje, škarta, svega ostalog što je vezano za to, da ono, je sposobljen za mašinsku, znači, obradu ovaj, oftamološkog sočiva a s druge strane da je doktor je opet učio svoje škole, specijalizacije i sve to pa su vezani usko i onda su oni, ajde da kažem, dosta odvojeni bili godinama i negde ja volim da kažem da uz pomoć svih kolega koji su tada u stvari pristali u diopti da mene i slušaju, jer to je opet ja mogu, komunikacija nije ovaj jednosmerna, znači mora bude dvosmerna. Tako da ako ja njima nalažem nešto da oni treba da rade, a oni ne razume zbog čega to treba rade, većina njih će me možda i poslušati, neko će saslušati, al neće čuti, znači će na ono uvo drugo i pa će to biti u toj nekoj granici da to moraju da rade, opet će biti odbijeni. Znači ja sam imao tu sreću da su negde skapirali da kažemo da postoji neka druga strana optike koja može da doprinese pre svega da kažemo mi se bavimo brigom vide, al tako znači pre svega da doprinese samom klijentu da bolje vidi. Pa smo onda iz klasične prodaje ili klasične oftalmologije, refrakcione sobe, rečemo optometrije i svega ostalo kao i optičarskog zanata, raširili tu priču da svako od njih je u stvari specijalista u prodaji. Jel šta nama s klijent bez klijenta šta je optika? Tako. Tako da a bez prodaje gde je optika? Tako da, prodaje je opet, naravno, u prvom, prvom mestu, ali svi sada podjednako imaju neko veće iskustvo, veće znanje i vuku znanje iz oftalmologije, iz optometrije, iz, reći opet, refrakcijne sobe, iz optičarskog zanata, znaju, odre, deli se to znanje. Tako da, taj sharing je izuzetno bitan. Mm. Tako da, ja volim da kažem da sam negde i pre, reću u firmi koju sam radio pre Diopte, ali i u Diopti sam zvanično krenuo da širim tu priču. Ove, sećam se da je koleginica imala neku opasku prvih mesec dana da sam Mr. Transition. Ove, a, a, bilo što je, je značilo, interesantno šta? zašto sam ja godišnju u stvari prodaju Transition za mesec dana ostvario faktički u toj radnji. Tako da to je to. Znači, I onda su shvatili da i većim znanjem rećemo i, naravno, benefit svega toga većim znanjem imaš mogućnost i bolje prodaje, bolje boljeg objašnjenja samog proizvoda na, na tu korekciju. To sam koja ja sad da. teo da ti kažem i da napomenem. Znači, kad pričamo o prodaji, ne pričamo o prodaji kao o prodaji u smislu da mi zaposleni u optici moramo da ostvarimo neke targete. To, ne pričamo u tom smislu da. o prodaji. Pričamo o prodaji, sad opričam pacijentima, da. ali pričamo o prodaji stakala, ajde, kontaktnih sočiva, ramova, a, koji su a, naj, najbolja stvar za vaš problem Najbolje Znači, ako ti kažeš da si ostario godišnju prodaju transitiona u mesec dana, ti nisi transition prodavao svima. Naravno. Ti si prodavao transition onim pacijentima kojima je bio neophodan Točno. ili koji nisu znali da im je neophodan, gde si im proširio, da, vidike. da kažemo, vidike Točno. i uh, im nova znanja, da postoji neko kontakt, da postoji neko oftalmološko sočivo, odnosno staklo, žargonski rečeno, doćemo i do tog del, da, da. dela priče koja im je potrebna. Znači, sam da mi volao, znači, e, ako vam, evo sad digresija je jedna, ako optičar preporuči neko staklo koje košta XY novca, skuplji od nekog drugog stakla. Da. Ne. u jako retkim slučajima će on to preporučiti čisto da bi preporučio. Uvek postoji neki razlog zašto je to staklo te cene, zašto je preporučljivo. Uh, morate, pacijenti moraju razumjeti da mi nismo tu da njima uvaljujemo proizvode. Naravno. Mi smo tu da im nađemo najbolje rešenje za, najbu, za budžet koji oni imaju na raspolaganju. A budžet je opet nešto što ne možemo znati. Tako, <laughs> Tako da je. opet ja opet ulazim u tu priču, specijalista prodaje u stvari ne prodaje po ceni, nego prodaje po proizvodu i objašnjava benefit određenu proizvodu. Šta znači naučiti, ovaj, a šta znači navići se? Mislim, ako su kratke cipele i treba skratimo nokte, nije problem, ali prste bar skratiti, ipak će držuljaju. Da znači, naočare ne treba držuljaju, da ali ne samo u tom estetskom smislu, da su one male, velike, kako god, jel, opet ću možda biti malo provokativ, provokativan, ali reći, mislim, šta je prodavac naočara? Ako ga definišemo i usko grlo ga stavimo samo da je on prodavac naočara. Znači, šta je bez onog detaljnog znanja svega? Jel nije poenta, naočare će i klijent možda samo odabrati, zašto u psihologiji imamo jako puno ličnosti. Pa sad, da li je on follower, da li je health manager, da li je expert seeker, šta je u pitanju? Expert seeker traži eksperta, health manager bi da zbrine o svom zdravlju, hoće, znači to su ljudi koji znaju. Ajde da razmišljamo van promocija i cena. Jel većina klijenata koji zna da nešto postoji, je to dobilo kao eduk, reedukaciju u optičeskoj radnji. Tako da znaju određeni proizvod. Ne bitno da li su oni potrebni u tom momentu ili nisu. Pričamo, čovek tek ulazi u neku fazu prezbiopije, imaju, ok, digitalna sočiva, imaju, ne znam, um, oftalmološki program progresiva, znači, ali zašto bi ulazi u progresiv kada još uvek nije možda kandidat za tako nešto. Mm -hmm. A on kad čuje progresiv kaže, pa moj čača to nosi. Mm -hmm. I onda malo je tu, ali uđe u edukaciju, u reedukaciju i onda nebitno će on se vratiti za tri meseca, za šest meseci. Tako da je jako bitan taj faktor um, reedukacije samog klijenta. Klijent da zna da oceni naravno, i to je opet psihologija, po prodavcu, specijalistu prodaje, na koji način, na koju osnovu nudi različita dva proizvoda. Jer ako mi ponudimo klijentu deset proizvoda, on je već prvi i zaboravio odavno. Šta znači to? Ja volim ove ovaj da kažem da se ne prodaje po ceni, iz kog razloga, zato što ako je cena najveći problem, klijent će prvi da kaže to meni trebaju naoče do toliko xx dinara, treba mi osnova verzija optike, o, super to što vi meni preporučujete, već te prekine u razgovoru i kaže ti, ok, sve to super, lepo ti pričaš, ali meni treba nešto pristup, koliko je to para? Da sklonimo to sa strane, ja ću reći, ovo vam je ono proizvod koji ja nudim. I on košta toliko. A sad on kaže, ok, ali ja sam razumeo pojentu svega što ste mi objasnili. Tretmani, sirovina, proizvod, navikavanje, proces, nećemo reći nego učenje proizvoda i tako dalje. Dva u jedan, da li je foto, da li koja je tehnologija, Inače, delimo materijale, tehnologije, tretmane, pa onda... I ja kažem, to je taj proizvod, on košta za jedno sočivo, za jedno oko u podeli materijala, proizvoda, tehnologije. Toliko puta dva, ukupna cena je tolika, ali tako? I to je ono što je iz anamneze razgovora sa njim potreba njegova. Jel, otkud, kako ja mogu nekome da ponudim nešto samo videći recept? Moram da razgovaram s klijentom. Tako da osnovna priča specijaliste u prodaju je u stvari razgovor sa kupcem. Dosta dugo <gled> sam se ja lično borio sa tim ajmo kao na pregled odmah. Ali zašto odmah na pregled? Čekite, vi, jeste, nosite vi naočare? Ili ne nosite ništa? Imate poteškoća? Ne vidite. A šta ne vidite? prosta pitanja i onda definišemo do čega dolazimo. Ako neko nosio već otprilike, on nešto će vam reći. Nosio sam to. Ako ima naočare pri sebi, je vrlo jednostavno na fokometru proveriti šta je kod i koji proizvod. Pogledati u visinu, ako je rekao neki progresiv, nešto da je u pitanju. Ući u razgovor s klijentom, objasniti mu, ok, evo, to, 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 to je rešenje vaših problema. Noćna vožnja, dnevna vožnja, uslovi svetlosti, plave oči, sveta put, očiju, problem sa fokusiranjem, godine, Uh -huh. Jer mi smo redki ti koji se mešamo u, da kažemo, medicinu. Jer smo blizu medicine, jel tako? Mi smo tehnička podrška. Ja moram klijenta da pitam ako radi na kompjuteru, gde je moj kompjuter? I na kojoj udeljenosti? Baš zbog toga, ako smo mi razdelili sad određene stvari, koje su, neću reći stvari, nego lične potrebe, definisali šta je od toga bitno, mm uh -huh. 70% više nego ostatak, ja ću iz, iz toga izdvojiti ovo i onda će on reći, ok, super, razumeo sam, ali meni je to skupo. E sad, iz ovoga segmenta ja ću izvući, na primjer, nešto i doći, ok, ovo je sada proizvod koji vam rešava za manje novca nešto, ali vam fali. Ako ste vi svesni toga, ja nemam nikakav problem. Tako da, u načelu, u, tom, da. u tom, toj putanji, klijent onda zna u stvari šta kupuje. Tako je. To to, to je upravo, znači Igor je savršeno definisao proces prodaje, kako to izgleda, zašto optičari kreću sa nekim proizvodima koji su bolji, odnosno imaju više benefita za zdravlje očiju i za sam vid, o i za vidnu oštrinu i za dugoročnost nošanja tih naočara, upravo to znači za različite pacijente, za različite probleme, za različite zahteve, postoje različiti proizvodi. Ti proizvodi koštaju XY, XY novca tako, neki više, neki manje ako hoćete najjednostavnije naočare postoje. Da li će one rešiti sve probleme? Neće. Da li će rešiti osnovni problem da lepše vidite, bolje vidite? Da. Određenu. U kojoj meri? Da. To sad zavisi od toga šta izaberete. Ovaj. Znači, <clears throat> daj samo da se ponovo vratimo znači, na početak priče, a to je pacijent kada dolazi u optiku ili kod optičara, ako mogu tako da kažem, ali kažem, desi je, evo idem kod optičara, mm -hmm. ili u optičku radnju, ili u optičarsku radnju, Uh, prvi susret ima sa a uh, specijalistem prodaje, prodavcem ili nekom od nekim od zaposlenih. Taši. Ono što je bitno, to je da se uh, zaposlenima kaže zašto ste došli, šta su to problemi sa kojima se suočavate, da li je to kratke ruke, duge ruke, da li je to ne vidite dobro uh, titlove, tekstove na daljinu, na blizinu, to nam je jako bitna informacija. <kuh> od te informacije nam znači uh, u suštini gde ćemo da vas usmeravamo prilikom izbora ramova, je li tako? Pa ne samo ramova, je li opet kažem, ramove će oni u nekom psihija, da kažem, psihološkom slučaju, da kažemo, neko će tražiti brend i onda ja neću njega moći da vratim na neki brend. Tako da, naočare, ja gledam kao tehničko pomagalo. Tako da naočare trebaju da budu konforne, ali ne velike, je li tako? Jer ako su male, one žoljeju. Tako da ako gledam, ja delim opet segment sunčanih naočara. Sunčani program je totalno druga priča, samo ako se ne menjaju stakle i radi sunčana naočara, to je sunčana stakla sa dioptrijom. Ali ako gledamo, znači, usko grlo kada uđemo u optičko radnje, obično su o, o, sunčani segmenti je s jedne strane, optičarski segment je sa druge strane. I onda specijalista prode, uglavnom, prvo pitanje samom klijentu je dobar dan, izvolite. Znači, Može da se sećaš, nekada je na berbernicama bila onako kao plavo-crvene i beli kao rotacijani neki, ali to u stvari u psihologiji vuklo nekog posmatrača da vidi nešto, da pogleda. Ti kad uđeš u optičku radnju, vidiš naočare. Prvenstveno. A Ako gledamo da sam ti uđeš u pekaru, prvo ćeš pogledati šta ima u pekari, pa će ti se neko obratiti. Tako? Tako, tako je. da ja volim taj 30 sekundi uh, Pauze. grace period mm -hmm. <laughs> sa klijentom nekako da ga pustimo da on vidi gde je došao. Da, Jel, će tako. sam krenuti onda ka onom segmentu koji je bitan i tu ću se ja uključiti kao specijalista prodaje u smislu do dobrodošice i uh, definisanja toga da ja sam tu kao pomoćnik i neko ko će biti do kraja tako, sanj, situacije da sa njim. Da mu asistira, sanj... tako je. Klijenti su različiti, neko ko bira sunčane naočare želi sam da mir bira, ali uglavnom mi ili vučemo nekoga sa sobom, sestru, devojku, ženu, šta god da je u pitanju, znači neko ide sa nama, ali nam treba, jel tako, da, da bere naočare. Ali ajde ovaj opet da malo... Izvini, ja bih kažem... ja bi volao, mislim, da to biranje naočara eh, prepuste nama, kad kažem prepuste, ne mislim na biranje da mi zaberemo za njih, nego da eh, poslušaju naše savete prilikom izbora nekih ramova jer. Ali ajde rečemo ovako, ovaj čovek će čovek će uči i već birati, pogledati nešto u nekoj sekundi ćemo vidjeti mi šta on normalno u zavisnosti od iskustva i od razumevanja uopšte komunikacije s klijentom i sve ovo što smo pričali. Ali rečio da ovaj već je razume ovaj sam prodavac, specijalista prodaje u stvari gde idemo na kružne, ovalne, na kockaste, na želimo da se ističu, Videte već po crtama lica, šta možemo nešto uglavnom mi možda i promeniti od onoga što je. Tako da je ta komunikacija, opet vraćam se, mora biti dvosmerna. Tako da ako ja postavim pitanje klijentu, a, želite plastične ili metalne naočare, hoćete da se vide ili ne vide, to su prosta pitanja da ja definišem gde je, znajući svoju robu, šta ćemo njemu ponuditi. Ali ću se opet povući s jedne strane pa reći ja nisam prodavac naočara, nego sam specijalista dostajanja dobrog videa, tako da je meni optika mnogo bitnija od naočara. Ako rašlanimo naočare kao oftalmološko pomagalo, a, obično se glede kao jedinstven proizvod, a u stvari su dva totalno da kažemo spojena u jednom. Jel naočare su jedno, a oftalmološka stakla koja unutra idu i proizvodi i tretmani i tehnologije su totalno drugo. Tako da m, meni sada u izboru, mislim neću reći tako, cena nije bitna, jer gledam da naočare budu dobre da budu funkcionalne i da mogu ispuniti uh, određene zahteve od samog klijenta, koji možda ni ne zna da postoje takve naočare, zato je komunikacija jako bitna. Ali će onda na osnovu tih naočara i tih potreba u stvari abirati vrhunsku optiku i reći ovo je to. Ja. A je sad, idemo onda dalje. Znači, uvek postoje. Znači, vi u optičarske radnjama možete od 1000 dinara do 3000 dinara rešiti ono što si ti rekao ovaj, naočare jednu dioptrijsku jačinu, i to je to rešiti jednovidno polje, i to je to, sad kupite tri para naočara, pa sad ok, imamo naočare za kompjuter, imamo naočare za vožnju, skidamo, stavljamo konstantno, ok, postoje proizvodi koji to mogu rešiti, ali u stvari, anamneza nije samo kod oftamologa u oftamološkoj kući, sobi ili refrakcioniste, da kažemo optometriste, nego je anamneza od dobar dan, dobro došli, pošta ste došli. Znači, anamneza ko specijaliste, u stvari pripreme samo klijenta za dalje, a to dalje može biti kontrolni pregled, ponovni pregled, kompletan pregled, ustanovljavanje, ali sada ako pričamo o pregledu i refrakciji, znači refrakcija nam ulazi Šta je refrakcija? Ajmo samo A, refrakcija, to. Refrakcija, refrakt, refraktometrija, ako gledamo je ref, merenje dioptijskih jačina давање to potrebi i oka. Znači i davanje optometrističkog pomagala, rećemo, oftamoloških naočara, je tako? Ili kontaktološkog programa kontaktnih naočara, kontaktnih sočeva. Tako da u refrakcijnoj sobi se vrši pregled Za um, kontaktna sočiva, keratometrija, koriste se aparati, zavisno si od ordinacije koji su dostupni za takve neke uh, preglede i to se zove uh, objektivna uh, refraktometrija. Znači. E sad, subjektivna refraktometrija u stvari je probni set naočare koje vam nakon svega toga daju i to su obično ravne skroz naočare, bez pantoskopije, bez sa nekim standardnim, nekim, uh, rećemo, merama, svako od pacijenta koji sede i stavite naučare malo drugačije, ali tako ove, ili individualno mu stoji taj okvir i onda mi se trudimo da onda na osnovu onoga što je računar kompjuter, jel smo 21. vek, jel tako, to je sve pomoć, da mobilni telefon nije pomoć, ne bi ga imali čak neko i po 2-3, Tako da je pomoć da mi onda ustanovimo čak i kroz stare segmente, ako je stare naočare nošene, opet se tu proveravaju neke tehničke karakteristike šta je urađeno, kako je urađeno, da bi mogli onda da mu sve to preinačimo u naočarima. Znači, dolazimo u optičarsku radnju, stupamo u kontakt sa specijalistom prodaja ili prodavcem, kako god želite da kažete, da. No. izaberete vaš željeni okvir, idealan okvir, nešto što vam se dopada. Nakon toga pacijent odlazi u sobu za refrakciju. Refrakciju, tačno to su uglavnom, mi to zovemo sobe za preglede. O... Samo digresija, oftamološka soba je opet specijalistički oftamološki centar gde lekar radi i lekar takve vrste može ovaj, davati, prepisivati leka, lekove, raditi još dodatnih pregleda koje u, u klasičnoj refraktometrijskoj sobi. Ne mogu klasični optometristi. Ali je diagnostika jako bitna. Tako da ja ću reći, optometrista se uči dve, tri, pet godina rada, isključivo rada na kontaktnim sočima i na očarima oftalmologije, nauka oka. Tako je, teo ta, grana, ne, medicine, grana tako medicine. tako. da rećemo tri optometrije, pa ako se mi vežemo za optometriju, nastavljamo dalje, ali ako se vežemo za hirurgiju oka, za estetsku hirurgiju oka, regiju oka, za hiljade i hiljade stvari koje nam pruža tako nešto, opet to je doktorska soba i taj segment se bavi generalno bolestima, manama koje nisu ili mogu se rešiti kasnije na očarema, kontaktni s očima, ali uglavnom su to, ovaj, to su razlike. Ok. Znači, pacijent ulazi u refrakcijnu sobu, jel? I tamo stupa u kontakt sa optometristom, defektologom, doktologom, da. nebitno kim. Nebit. Zatim, šta je potrebno on reći? To pa osobi? rećemo ovako da specijalista prodaje u stvari sudele su od one tačke A do tačke Š, tako da ovaj specijalista prodaje u stvari iz odabira komunikacije već Može, kako da to objasnim, već može da ima dosta saznanja koja treba da prenese svom kolegi koji je, osim što je to što jeste, on isto specijalista prodaje. Jel on će uraditi diagnostiku, jel tako, i dati rešenje u vidu optičkog pomagala, ali neće pričati o staklima, ne, on će isto tu nadovezati kasnije priču na ovome, gde sam ja, na primjer, kao specijalista njemu rekao da je on nosio naočare ovakve, da su bili progresivi, multifokalna sočiva, da je nosio tu i tu dioptriju, da sam proverio stare naočare, da možda stare naočare nisu odgovarajuće. Uradit ću neki tehnički, ajde da kažem, ta nam ne zna, ne mora samo i razgovor da budemo, gledaj da napišemo određene stvari koje će doći u refrakcijnu sobu klijent je nosio to, to tako i tako. Znači, imamo komunikaciju. A, reći ono što smo malo prepričali, ako optometrista, jel će se vezati sad za optometriju ili ti za refrakciju, za pregled za naočare, da uzmemo tako, nebitno da li ga radi oftalmolog ili optometrista ili... Um, ako on nema saznanje koje će naočare koristiti klijent, onda nam radi šta, suvu, a uh, suv pregled refrakcije kako oko treba da vidi sa određenom manom dioptrijom kojoj mu daje rešenje al tako ali onda nemamo osnovna načela ona koja su malo izašla ili možda nisu ni bila uvrstana u sve to a to je šta će meni tehnički podatak na primer razmoka zenice ne treba mi ja ću ga ja uzeti jel ću ja posle optiku na osnovu rešenja raditi, jel tako? Ali ajde da, to je malo siva zona, pa generalno kod nas vole ljudi da vide recept pun, a to je sa pregledom. Ali evo, koliko ti imaš kupaca koji donesu tebi iz inostranstva recept da nema PDA? Ima dosta. Ima dosta. Iz kog razloga? Zašto ne radiš naočare kod njih? Oni ti ne rade šta? Tehničku karakteristiku na tim naočarima tog proizvoda gde je pupilarna, monokularna razmak zenica, gde je visina određenog razmoka Joka koje se nalazi monokularno na jednoj strani na drugoj strani ali tako i određenih individualnih parametra ako su korišćeni u nekom proizvodu i oni neće napisati to zašto tehnička karakteristika od do od a do b ili to je kako se zove um, pupilan distanca ili ti uh, kornealna refleksija tako se meri od jednog oka do drugog jel kor da kažemo Dobro. rožnjača ima svoju krivinu i postoje razlike desnog levog oka i od pacijenta do pacijenta, ali uglavnom pošto je svernog oblika ili ti zakrivljenog polu loptastog, tačka koja se vidi kao bela, beli ocej na oku je u stvari tačka gde se svetlost direktno odbija. Jel da je ravna površina oka, onda bi bilo ko gledalo, videli biste belu, belo celo oko. Tako da od jedne tačke do druge tačke se ta mera meri i vratit ću se u kratko da ta mera meni ništa ne znači sutra u sledećim naočarima, jer se uzima mera od jedne do druge tačke bez uh, cele asimetrije, da kažemo, ili simetrije ili neke prividne simetrije lica. Jer ja naočare koje koristim ako su metalne, ja mogu papučicama možda nešto srediti. Ali na plastičnim naočarima to ne moraju da legnu. Znači moram da imam znanje, predznanje toga kako će naočare da se nose, na koji način, da učestvujem u tom radu tako što ću skratiti komunikaciju čak i defektologa, optometriste ili oftamologa sa samim klijentom i ću ja već reći šta je, gde korišćeno šta. Ti kao šta. optičar, je li tako? Na, okay, ja u ovom trenutku kao optičar ću reći specijalista prodaje. Mm -hmm. ja, sad, da li sam ja optičar ili sam specijalista prodaje, opet isto pričam. Da li je prodaje ili ugradnja, da, da, je druga, druga, druga sfera. I onda ako se vratimo na taj segment, Da ja na kraju svega toga dajem određenu instrukciju šta je gde kako onda i sam pregled teče na, na bolje, drugačije, jer evo uzet ćemo meru ako meni klijent dobije razmak zenica, a ja ga na primjeru uz pomoć ručnog merenja, jer postoji četiri vrste merenja, a to su tačkanje, ja volim da kažem da je to pikadiranje i to je old school totalno i to je stari sistem i ne vidim razlog zašto bi nekome zatvarali oko, zašto bi ga ulazili u ljubičastu auru, ja volim tako da kažem i nekoga boli u naočare. Ovaj, pogotovo što, eto, reću da je to stari sistem. Drugi sistem je tehničko precrtavanje sa pupilometrom, znači uzme se pupilometrom razmak zenica, ali sa naočarima koje će se prodati i proizvodom koji će biti oftamološkim pomagalom u njima. Tako da, ako ja imam kriv nos, moje naočare možda stoje pomerene u jednu stranu, tako da ona mera od 64 razmaka zenica, kada ja podelim na 32, 32 na jednu i drugu stranu, u stvari, kad ja toko ugradim optiku, čovjek ni ne gleda kroz tu optiku gde bi trebalo. I evo, vratit ću se na taj najprodavaniji sistem, a to sočiva, gde su u stvari samo jedna na kupovi kupoli, da kažemo, nebitno da li je sad plus minus, u centralnom delu mi standardne optike imamo optiku. Periferno nam je distorzija sliki. Tako da, ako uđemo u to, ta optika mora bude postavljena u tom smeru Što gde... Što preciznije. Što preciznije. Dobro. Ali ako izađemo iz onog segmenta da čovek koji nosi kontaktno sočivo ili vidi dobro, on gleda sve očima. točima. Uh -huh. A mi koji koristimo optičke, pomagala kao naočare, mi trebamo gledati svojim očima, naravno, jer meni je bitna optika, ali više pokretanjem glave. Ako pričamo o jednostavnim proizvodima ili tijeftinijim proizvodima. Ako pričamo o boljim proizvodima, o skupljim proizvodima, cena opravdava tu, tu ovaj skupoću. Ako gledamo šta je skupo ili šta je jeftino, nećemo pričati o tome. Reći ću da taj proizvod onda iziskuje, da kažemo, pravilno merenje razmaka zenica na naočarima, ali to je tehnička priroda. Sad zamislite da vi sad dođete s naočarima, da ćete date oftalmologu, oftalmolog odredi pregled, on zna sa tim kojim naočarima ćete nešto preporučiti kao naće diagnozu, da će mu rešenje kao repana, recimo, za naočare, je tako, ili kontakt sočiva, i ući ćemo u segment, ok, za te naočare ću ja možda smanjiti dioptriju. Možda ću povećati. Zašto je predlog proizvoda koji će rešiti određene stvari, on mora da se centra na pravilno način, na pravilnoj udaljenosti od oka jel da razšlanim taj deo, um, back vertex distanca, pantoskopski ugao i rećemo aksa okvira ili ti zakrivenost okvira, pa onda kažemo udaljenost optike do oka, kao i nagib naočara izuzetno je bitan da bismo mi u stvari videli ono što je urađeno na pregledu. Jel? Što znači da ako, na primjer, pacijent ima plus jedan dioptriju, Reći, nosi polutkice, nosi polutkice, smo pričali malo pre. Na pola nosa, on sada u plus jedan korekciji koja je data, znači u probnom setu, probnim naočarima, da se spusti glava da se pročita nešto, je totalna druga upotreba u naočarima tih plus jedan, kada ja tih plus jedan ugradim u naočare, pa ih odaljim od oka, to je udaljenost back vertex distance, u stvari udaljenost oka do površine sočiva, ta razmak se meri drugačije, ali onda mi i samo sočivo uveličava više sliku, a samom tom logikom u stvari daje drugu dioptriju. Tako da sam ja prekorigovan ta plus 1, može biti plus 1, 37 sa 0, 17 cilindra ako je više od 20 mm udaljenost. Je li je pregled rađen na prosečnoj meri u većini situacija, to je 12 mm? Što jednači da je pacijent, da pacijent mora jasno da naznači kako će onda nositi način kad ih izabere. Komunikacija. Je li možda ja mogu da ga ubedim da postoji, to jest ne da ga ubedim nego da ga da kažem, da komu iz komunikacije mu prezentujem proizvod koji mu rešava tu problematiku podizanja godina. Jel? Znači, ako pacijent kaže ja želim da nosim male plitke na očare, želim problemi. da ih nosim na pola nosa, Nema to je jako bitno da on naglasi, Jest. specijalisti prodaje, u tičaru. Onda defektolog da snali... optometrista radi malo drugačiju korekciju. Ona Eto. nađe korekciju koja jeste na 12 mm. Ako se radi specijalizovani proizvod, ona tu ne naglašava dalje. Ona radi ili on na 12 mm back vertexa, na primjer, daje korekciju plus 1, ali ako se koriguje u nekim, da kažemo, boljim proizvodima, onda je jako bitno individualizovati taj proizvod ili ti ga poručiti ne po srednjim individualnim parametrima, nego baš po parametrima koje smo našli na prvi I onda će sama proizvodnja kad vi date plus 1, ali se koristi na 22 cm, to je milimetra oprosti, ili 24, na primjer, udaljenost oka, ona će u stvari izvršiti i sama proizvodnja korekciju te dioptrije. Tako da će u odnosu na recept se takav proizvod optometristički ili ti oftalmološki razlikovati od samog pregleda. Gde mi dobijamo poručbenu plus 1, ali u naočarima kad stavljamo na fokometar, na merač optičkog centra i jačine samog sočiva u svernoj, cilindričnoj i aksijalnoj tako meridijanoj jačini, mi onda dobijamo na primjer 0,75. Uh -huh. Gde, kad se odalji plus 0,75 na 22 mm, u stvari dolazimo do 1 dioptrije. I onda nemamo prekorigovac, nema bole glava, glava obolje i tako dalje. Ali onda je jako bitno informirati formirati te naočare tako. Jer one ne mogu sad da se spuštaju više ili manje opet zavisnosti od proizvoda. Uglavnom, kad kažemo tu meru, koristimo ako želimo da radimo lagersko sočivo koje je neoptimizovano i ono je standardizovano monokularno za jedno oko, znači nema brata blizanca, pa mi u tim uslovima, ako prodajemo i radimo klasičan pregled na 12 mm, ali radimo na 22 lagersko plus 1 mm, 5.0 materijal, na primjer, indeksa sa HMC-om ili nekim Doćmo drugim materijalom, tehnologijom, onda mi korigujemo, u stvari znajući ovo, korigujemo da se u, u recepturi piše da je plus 1 bila rađena, jel tako, anamneza, sve šta je rađeno, ali da je zbog naočara koje se koriste kao polutke na pola nosa, smanjena i umanjena dioptrija. I to se onda klijentu išta objasni. I onda on kad dobije plus 0.75 on zna zbog čega je plus 0.75, a kad ode vrati se po nekom super sistemu, tako i jeste, tako i treba da zadovoljen klijent se vraća u istu radnju, ali rećemo kod, kod drugog ili od drugog inostranstvo, on ima korekciju koja i zna zbog čega je ta korekcija bila i eventualno možda i dopisano ispod dole da je mereno plus jedan puna dioptrija, ali zbog Eto e primjera. Došli, A da ne pričamo sad o minus dioptrijama i o svemu tome. Ok, nečin. Igor, ajmo ovako, znači pre svega ovaj edukamo on, znači pacijente ovaj kroz ovaj naš razgovor pa bih hvalao da sad mi objasnimo pacijentima šta su šta šta je ceo taj proces dolaska i odlaska i na kraju zadovoljan pacijent pitanje je sledeće Opti... pacijent izabere ram završi se kontrola vida i onda krećemo krećemo komunikaciju na primjer, oko stakala Šta kada optičar kaže, pa vi gospođe imate mogućnost da kupite staklo u materijalu 1.5, 1.6, 1.6.7, šta su materijali, šta su, te, šta, su, šta su ti brojevi, šta su te oznake, e, jer mnogo ljudi, meni lično, eto, da kažem, kroz oliku godina rada, kaže, tamo smo nudili nešto 1.6, nudili smo i tamo nešto 1.5, nešto su govorili su nešto tanja stakla i tako dalje. Šta, ajde da im sad to, šta su to 1.5 materijali, Okay. Jedan šest materijali. Kako to izgleda? A, znači, kako smo imali anamneza, razgovor sa kupcem, a, naočare, mirenje naočara, pregled, ustanovljavanje diagnoze, pisanje eventualno promenjene diagnoze, ali tako uz dogovor sa klijentom i sve ostalo, objašnjavanje samom onda izlaskom iz svoje ordinacije sa recepturom ili dve recepture, gde se daje u stvari rešenje na tim naočajima koje su specijalisti prodaje, ali tako? I onda, specijalista proda je uglavnom, pošto je odabrao naočare, mi ćemo reći da naočare se dele na čete vrste, a ja volim da kažem da je to pet vrsta. Zašto? Da ja se one dele optičarski, se dele na vrstu montaže stakla u njem. Tako da, ako se kreće od naočara, mi onda zbog te vrste u montaže stakala i biramo određene materijale koje će dalje biti kompatibilni sa takvim naočarima, tako, na osnovu visine dioptrije ili određene korekcije koja je prepisana, onda biramo mi kao specijalisti šta bi bilo idealno rešenje. Um, samo ukratko, ako gledamo, ja ih delim ovako, pun plastični, pun metalni ram, nebitno koje su materijala, idemo najlon, Da kad da imamo, Pun, kad kažemo pun, pun mislimo kruk, ram, ram je krug. uokviren u neki materijal. Da li je tači, to metal, plastika, plastika. To šta je to. god. Tako ćemo definisati. Jer imamo mnogo podvrsta, pa ako bude bilo potrebno, pričat ćemo okay. o tome. Znači, ovaj, Šta onda imamo najlon? Najlon je znači, poluokvir gdje imamo negde sa svih četiri strana, negde na nejednom delu ili čak na dva dele imamo vezan ram, uh, obično je to metalni ram, sa uh, strunom, kao, da kažemo, najlonom koji se koristi specializovanjem. Kao za pecanje. Kao za Don, okay. razne, različite granulacije, veličine, dubine i tako dalje. On može ram da bude u kombinaciji isto sa plastikom, gde ima u plastici, na primjer, izrezan taj kanal, pa je ista vrsta montaže, znači ne definišemo dalje drugo i imamo okvir na bušenje, znači gde imamo, oni se takozvano profesionalno zove 3 pieces frame ili ti 3 dela ram. Zašto 3 dela ram? Zato što su sočiva totalno levitirajući i drže se uz pomoć nekih šrafova ili nekih tiplova i oblik same forme i samih stakala može biti kakav go želite u granicama onoga šta je korekcija i šta nam, navodno, taj materijal kasnije do, dozvoljava. Peta verzija je kombinacija svega. Je dizajnera koliko god, tako da nećemo pričati. Da. Znači, imamo kombinaciju najlona sa bušenim drškicama, plastičnim završecima na nosu i tako dalje. Znači, peta vrsta je, u stvari, kombinacija sve ove četiri. Sad, na osnovu rama, Um, dioptrije, uh, um, vrsta ugradnje, um, specijalista u prodaju stvari i bira početnan razgovor sa klijentom time što nudi određenu, um, rećemo, određeni materijal koji može da podnese to da zadovolji estetiku, ali da ne naruši optiku. Jel šta meni znači na minus 1 taj indeks 1.7.4? da ukratko budem. Indeks je u stvari koeficijent prelamanja. Koeficijent prelamanja postoji preko rožnjače, preko prve površine oka, dalje u očnom sočevu koji je isto svernog oblika. Znači mi imamo dve sverne površine. Znači, u zavisnosti od mane koja je, da li je veliko oko, malo oko, mi kad gledamo miopiju minus dioptrije, u zavisnosti da li se meri aksijalna, znači dubina koja je najčešća kod miopije ili se refraktivna preko rožnjače. I da li je to dob mladosti, mlad, do dete, da kažemo, do desete godine, pubertetlija, već adolescent, adolescent odrasto čovek, pa ulazimo u pozne godine, da kažemo, posle 50. godine, jer tada i oko menja svoju strukturu i pre toga, ali rećemo, menja tu strukturu. Znači, šta znači 174? 174 je univerzalni naziv a, u stvari koeficijenta ili ti moći prelamanja tog sočiva. Koliko će svetlost preko prve provošine, prednje, pa zadnje će prelomiti se. Taj broj u stvari znači to. Ali mi ga definišemo kao materijal. Zato što mi ga zovemo, na primjer, 1.6.0, ali on, ne znam, MR7 je, mi ga zovemo 1.5.0, a on je CR39. Znači, strukturno se on u stvari, a, fabrički zove drugačije. Ali vodi se naj, da kažemo, tom deklaracijom proizvoda. Kao što na majici imamo deklaraciju, je li tako? Vi u svakom proizvodu imate deklaraciju deklaracija kod sočiva koje su oftalmološka pomagala rađena od organske plastike ili materijalovičke častoće ili mineralnog porekla koje je u pitanju, jel najlakše je tako da ga razdelimo na tri dela. Mi imamo njihove koeficijente, to je svaki od materijala koji nam daje mogućnost da istu dioptriju željenu, na primjer uzet ćemo minus 8, uradimo u materijalu koji ima veću sposobnost prelama svetlosti, znači da zadrži tu dioptriju, ali da za krajnji efekt da daje estetiku, a to je ravniji i tanje soče. Znači, materijali, najblaže rečeno, od da kažem kako raste taj broj 1.5, 1.5.3, 1.5.6, 1.5.5, 1.5.9, 1.6.0, smanjuje se debljina, debljina centralna debljina, cent... debljina. Ili etažna ili, debljina, zavisnosti tako. da li je minus u pitanju. Znači. I mi za, za efekat toga najlakše u prodeji reći imate tanjena stakla, ali što znači tanjena stakla? Za mislim mene kao kupca. Ja bih tražio tačno etežno debljinu i centralno koji bi dobio u određenom ramu, ono u mom razmaku zenica moje visini monokularne. Tako da želim da znam koja je meni je visoka dioptrija, plus 3 sa 2 cilindra na jednom, na drugom plus 3,5 sa 0,75 cilindra imam pola adicije koje nosim 5 godina već. Koji je indeks nosiš? 1,6. 1,6. 1,6 ili nema potrebe. E sad to je ta razlika između estetike, recepture, šta može fabrika da vam napravi, a šta je lagerski proizvod mm -hmm. koji je gotov i imamo onda mogućnost i rama i učešća nekih individualnih parametra koje mogu onda na osnovu određenog indeksa da nam smanje, da estetski bude tanje sočivo u recepturi. Je lager je to, to gotovo, nema šta. Mm -hmm. A ovde već možemo da utičemo na neke stvari. Tako da je tu razlika očigledna prvo da kažemo između lagera i recepturi. Ali Da završimo kod toga priču, uh, indeksi uh, kao takvi nose jednu deklaraciju. Jer odmah ispod indeksnog broja koeficijenta pronamanja svetlosti imate AB-ov broj. Ernest AB i Carl Zeiss su osnivači Zeissa 1846. godine, prvi mikroskop za izradu, to je prvu radionicu za izradu uh, mikroskopije su radili u Jeni. Šta je interesantno, optometrija, prva optometristička škola na planeti je otvorena u Jeni, znači počela je od njih. Tako da, okay. kažemo, znamo svoj zanat odakle. Zašto pričamo o tome, mikroskop šta je uradio za nas? Ali šta je u stvari AB doneo? Doprinao je to da možemo matematički izračunati na osnovu koeficijenta, materijala, Dioptrije nema toliko veze sada da ne pričamo o dioptriji, pričamo o prelamanju svetlosti i te svetlost koja prolazi kroz to sočivo koliko u stvari jedinica tih AB-ovih brojeva ima. Znači, ako ga kak karakterišemo na najlakši način, ABO broj je ostvarni rasipanje ili disperzija slike. Što je ABO broj manji, to nam je veća disperzija rasipanje. Što je taj broj veći, to nam je bolja disperzija, to je ne postoje disperzija. Što u prevodu znači, ako je gušći materijal, odnosno ako je materijal većeg indeksa prelamanja, to je i i manji AB broj Tako je. I onda to je realna razlika gde specijalista prodaje u stvari i on samo odabira određeni indeks. Tako da, A možemo mi da korigujemo taj AB broj? neče? Ne, možemo korigovati i, ajde da kažemo, tretmanima. Tretman antirefleksa podiže u nekom procentu u zavisnosti od od ovaj od indeksa, ali rećemo da tretman anti refleks je izmišljen 1935. godine od kr, od Cajsa. Tako da ako gledamo da anti refleks i anti refleks to umanjuje refleksiju od površinu naočara i dobrodošao je uvek. Ako ga imamo na telefonima ili na satelitima što ga ne bi imali u očima. Da, slažem se, tretman je specifičan za nanošenje na ove indekse i na materijale, iz tog razloga i košta to proizvodno sočivo mm -hmm. i taj antirefleks je doplata faktički. Ako ga gledamo i kod lagera i kod recepture, može biti ili uračunatu cenu, ili da je on veće, ovaj. znači da imate nemogućnost da kupite bez njega, da vam ne dozvoljava, na primer, a negde možete birati neku od vrst. Tako da, ABO AB malo se priča o tome, ali kao kad bi pričali o polikarbonatu, na primjer, polikarbonat 1,5,9 indeksa ima 30 AB broj za homogenost i kvalitet slike koja je dozvoljena i dopuštena po svim načelima je 40 tabela ovaj uh -huh. Na 1.5.0 indeksu je 58. Ako koristimo foto, transition tehnologiju, na primjer svetski poznat brand, on se diže na 60. Ako koristimo antirefleks, može ići 6.1.6.2, što je izuzetno veliki broj. Tako da uvek prodavac, specijalista, u stvari ne ide na minus 1 na 1.7.4, tako bi trebalo, jer onda samo uzimamo novac i to ne ide tako, ali rećemo da on bira u stvari opšte između oba da bude negde na sredini. Znači, estetike i optičko korete. Je jel optičaru estetika ne treba da naruši ono prvo zbog čega je i tu u toj optičkoj radnji, a to je da je on prves, prvenstveno dostavljaš dobrog vid. Tako da meni je bitniji vid no kako izgleda. Dobro, ali pacijent ima opet bitno koliko izgleda. Ali to je i razlika. Zato biramo. Pa onda, ako mu ja pričam o svim indeksima, on je već zaboravio sve. Mm -hmm. Se mm -hmm. vraćamo na onu Tako priču. Je. A ja biram 1.6.7, na primjer. Zašto je on malo tanji? Ja imam mogućnost, naravno, zavisnosti od rećemo optičarskih radnji, imam određene programe koje mogu da mi dozvole da na određenom okviru, kad sve informacije u roku od minut i po unesem u kompjuter, za 15 sekundi dobijem koliko mi je debiljina, kolika će biti okvira na 1.6.0 u toj ceni, koliko će biti 1.6.7 tanji. Pa slušajte, mislim, ja sam iz svog iskustva imao ljude koji su zbog pola milimetara uzimali ove, ovaj i bili svesni malo narušenosti te disperzije ili ti malog rasipanja boje koje u principu mozak i prihvati vrlo brzo. Ali ako ti sad uzmeš 1.5.0 pa pređeš na 1.7.4, zaista ćeš ostati. Da, je. tako je. Aberacije, iskrivljenja, slike, ekstrem. Ali kad ideš sa 1.6.0 na 1.6.7 ili sa 1.6.7 na 1.7.4, što je najveći indeks prelamanja koje je uopšte priznatoj optici. Mislim, kinezi prave 1.8.9, mislim, i tako Izvini, dalje. Izvini, evo, sad kad smo kod toga, ovaj, nećemo kod kineza, kod mineralnih stakala, stakala koja su napravljeno odstakla, ako mogu tako kažem, postoje i veći ti indeksi od materijala. Peska. Od peska. tako je, da. Bravo, od kvarca. ovaj, e, postoji veći ti, ti, ti broj, veći indeksi Just. tih materijala. To su 1.6, 1.8. 1.8, 1.9, u stvari je to podela. To su lantan i super lantan. Znači imamo titan, titan je 1.7, to nije titanijom materijal, nego se zove profesionalno taj materijal, se zove indeksnog broja 1.7, a titan moj naziv, super, uh, to jest lantan je 1.8 i 1.9 je super lantane. Sad šta je karakteristika? Što većina proizvođača u tim visokim indeksima može i da napravi visoki dioptrije. Ali u nekim situacijama može samo tu dioptriju da napravi stvari u visokom indeksu. Mm -hmm. Jer ako razmišljamo o minus 18 dioptriji i razmišljamo o je jeftinom niskom indeksnom jel tako, 1, 5, 2, 3 početnom mineralnom indeksu ne postoji mogućnost fabrika to ne radi, jer bi bilo kao dno od tegle, od ajvara. To nije, mm, znači, nije ni više estetika koliko je funkcionalnost. Znači da naočare ne mogu da se sklope jer da se stave oči, tako je. A onda smo to rešavali godinama kroz lentikulare, to je ono kad imamo kružić u staklu, a okolo da. je plus ili manja dioptrija ili neka plan. Skoro je izbačen proizvod. Skoro izbačen proizvod, jel je i tu jeste funkcionalnost sklapaju se stav... naočare, sklapa se sve, stavlja se u fotrolicu, ali mislim to estetiku ne pod, ne, nikako. Nije videlo, tako je. I onda kad gledamo 1.8, 1.9 su veći indeksni brojevi, ali ono što je karakteristika stakla i plastike je da je staklo tanje. Ali sve ostalo je minus. Šta znači uve... to za ABO broj, na primjer, izvini, uh, kod 1.8.1.9 tih? Da vantara. su niski ABO brojevi. Rasipanje svetlosti je visoko, ali nemamo mogućnost, još uvek optika nije išla više od toga. Poslednji indeks koji je izmišljen je Trivex materijal 2000. godine. 1.5.3 indeks. Ja kako sam vidio, postoji Tribrid materijal. Pa to je par godina posle toga, su, ali to je to. Uh -huh. Mislim, to je indeks to je... Iz... materijala 1, Koji okay. ima čvrstoću triveksa, je li da, tako? Da, ali u svakom slučaju triveks je nelomljiv. znači, da, okay. Bolje kao 46 ABO broj zavisnosti sad sa do, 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 dodataka i tako dalje, 44 do 46 ABO broja, Znači, zadovoljavajući dobar ABO broj. Struktura sočiva izuzetno čvrsta, nema pucanja, nema naprezanja sočiva, ne puca antireflex preko njega, idealan za... Ali mu je cena malo veća. Ako gledamo od polikarbonata, koji ima najniži ABO broj, i ja ga ne volim uopšte. Mislim, ja se ne sjećam da sam u poslednjih 10 godina polikarbonat prodao. Tako da sam više išao, na primjer, kod okvira na bušenje na 1.6, koji bi strukturno bio tvrđi, ali i dalje postoji mogućnost ako da se sedne na njih da puknu. Ali one mnogo više trpe, da kažemo, dnevnih upotrebe naočara nego niži indeksi, kao 1.55, 1.50, 1.56. Jasne. Yes. Znači 1.6.0 trpi. Zašto 1.6.7, 1.7.4 kod plastike, na primjer, nije nešto preporučljiv za, rećemo, bušenje? Zašto on je strukturno isto čvrst, čvršći od osnovnih indeksa, ali je tanji? Pa mi volimo optičari, kažemo, tu nema materijala da drži malo strukturu. Yes. I onda kad gledamo kod plastika, imamo veću UV zaštitu, znači opet to je ona deklaracija proizvoda. Indeks materijala, broj UV zaštitu. UV zaštita je mnogo veća na plastikama i generalno sve oftamološka pomagala koja se zove organske plastike, mnogo je veća, da kažem, napredak optike u optičkom smislu, kvalitete slika i svega i proizvode je otišao na stranu plastike, ali ima mnogo više benefita nego minusa. Yeah. Ja. Staklo ima minus pucanja, teško je i tako dalje, A plastika opet s druge strane može sve da se radi sa njom. I u bazama i krive i sunčane naočezi i optimum da se boje i da budu znači, tehnologije. Gena... Iako su one strukturno, reći ćemo u osnovi kad ih gledamo, malo deblje od stakala. Ali staklo koje je u 1.9 indeksu u minus 12 dioptriji, to je to, ono je najtenje koje može da bude i upotreba naočara je onda specifična, ali obično ti ljudi i znaju nije to odjedan put ta dioptra, znači da oni nose već i visoke indekse i već nose takve vrstu naočara, znaju kako da se obhode prema načinu Dobro, znači, eto, da ljudi znate, znači kada vam optičar, ajmo tako, znači kada vam optičar priča o tim brojima materijala, 1.5, 1.6, 1.5, 9.5, 3.1.6, 7.1.7.4, Pre svega, želi da vam skrene pažnju na centralnu debljinu samog sočiva, pa između ostalog i na perifernu debljinu. Da. No. Ovaj, jer što je veća dioptrija, to je preporuka i da to stanje, što zbog estetike, težine, možda čak i optike, I bude dalje. I kvaliteta slike. tako je. Znači. Ovaj, šta je još ono bitno? Želim da sad objasnimo pacijentima vrste stakala, podelu stakala, kako mi tu u optikama delimo staklo. Kada vi dođete u optiku i kažete, ok, vamo su dovoljne monofokalne načer. Ili mm -hmm. dođeš ti i kažeš, okay. ja nosim digitalna stakla. Ili dođe moj, na primjer, otac i kaže ja želim multifokalna stakla. Šta su ta stakla? Šta je to bitno za pacijenta da zna te podele? Možda i da sam on dođe kod optičara i da kaže, ej, ljudi, imam, čuo sam, imam dioptriju za daljinu i za blizinu, čuo sam da postoje neka stakla. Redukovan bio. Tako je, redukovan. Video je slušao podcast, na primjer. Da, da, ovaj, Pa da, da im čisto, eto, podelimo. Znači, opet se vraćamo korak unazad, da taj korak unazad, znači imali smo naočare, pričali smo već o indeksima, i o, već kroz indeksne materijale već teče i o proizvodima komunikacija. komunikacija. Ali na proizvode se reću na, na dovežu tehnologije i tretmani. Čisto da tako podelimo. Pa u grubo, da kaže, kad kažemo imate materijal 1.6.0, transition foto hromatski sa, u proizvodu progresiva, tog i tog sa određenim tretmanom, faktički puni naziv bi bio onako pola reversa ispisan. Yes. Ali mi ga nekako skraćujemo to tim ili skraćenicima ili indeksnima ili kako već bi progre, akronima tako, i tako dalje. Ja sad, što se tiče glavne grupacije, ako gledamo, mi u proizvodnji imamo više vrsta. Šta znači više vrsta? Znači mi imamo u podeli proizvoda monofokalna, bifokalna i trifokalna, ili ti rećemo multifokalna, u narodu ili ti engleska reče progressive lens i taj progressive se i vezao da kažemo zbog i stranih proizvođača, pa taj progresivni nazivi u stvari i dizajn samog proizvoda koji nas progresivno vuče kao određene dioptri koje je za drugu talasnu dužinu. Tako da monofokali bifokali i multifokali ako ih tako gledamo monofokali se dele na lagerske i na receptorne receptura se deli na standardnu i na freeform freeform, samo ovako odmah digresija da im um, objasnim freeform to su stakla koja se prave na poseban način znači da. nije ono konvencionalno metodom izlivanja Da, ali izlivanje bi bilo više vezano za Stav. lagere. Da, do. Zato što lagerska grupacija je multi, mislim, ajde da kažem, to je proizvod koji nema, to je optimizovana optika u centru sočiva, nebitno od veličine. Dobro. A, može da se napravi u dva dizajna, a to je da bude sverno, da bude zakr, za, zakrivljeno sočivo sa obe strane, nebitnosti da li, da li je plus dioptrija, da li je minus dioptrija. Uh, druga varijanta nam je asferično sočivo, gde jedna od uh, površina nije sferična. Tako da je faktički asferično znači da je ravnija površina, ili ti baza samog sočiva je drugačija od sfer sferične. To je jednom u podelu mola pokonu sočiva. Ja ću sočivo. kratko objasniti. Uzmemo bez dioptrije plan sočivo, znači sočivo sa 0.00 dioptrijom, ili ti bez dioptrije, znači ona ima geometriju, ali nema optiku jel da ima optiku, bilo bi 0.25 ili 0.01, jel optika u svetu ide, to je svetska podela optike ide na 0.01 dioptrija, pa se deli na 0.06, 0.012, 0.019, 0.18, na zavisnosti od koje i na 25%. Fiziološki mozak može da prihvati, to jest, jel mi gledamo sve točima, tako, ali u stvari ga vidimo mozgom. Zato je tebi lepo nešto, a meni možda nije. Znači, to je ta razlika, ali oko dobija faktički istu informaciju i tvoju i moju, je li tako? Znači, šta je razlika? Mozak vidi u stvari. Tako da, ako, ga, ako razdelimo a, ovo što smo razgovarali, a, Izba, iz, zabagovao sam. <laughs> e, razdelimo, znači, podelu stakala, okay, znači, sverna, ako, asverna. Ako nasverna, asverna, znači, o, plan sočiva to, da, elem da se vratim kod toga, kod plan sočiva, vi u standardu lagere imate šest zakrivljenja u minusu sa unutrašnje strane, znači da je minus, u stvari, sa unutrašnje strane, a spolješnje plus šest. Tako da u matematici plus šest i minus šest daje nulu. I tako se kasnije i dele u stvari dioptrije. Što je veća dioptrija, da li u plusu ili u minusu, jedna od baza se smanjuje ili te povećava ona unutrašnja može se smanjiti na primer, primjera plus 4. Ja mogu to sočivo potražiti da bude svernog dizajna, znači zakrivljeno, u lageru plus 4, u indeksu materijala 1.5.0, sa nekim tretmanom u nekom diametru veličini, ali da ono bude standardno napravljeno, ali tako, sverno. Šta znači sverno? Ja ga dobijam kao u proseku 6 dioptrija s prednje strane, a 4 ili 2 sa unutrašnje strane. Imam jedno, jedno pitanje, kod plan paralelnih ploča, tu imamo takođe nula dioptrije. Videli smo plan paralelne ploče, uglavnom imaju neku refrakcionu zakrivljenost, ali uglavnom nemaju neku dioptriju, ali tako? To pa smo da. učili iz fizike. Jeste. Kako tu, tu, tu takođe, znači, postoji neka gustina, ali nema dioptrije, ali ne, tako? Ne, nego zavisnosti, znači, ja uzet ću prost, prost primjer, uzmemo prozorsko staklo, e, na primjer, i sad uzmete prozorsko staklo na plos, polomise, na primjer, originalno, na automobilu a, sa strane, na primer šofersko, i vi ako zamenite ono koje nije iz originala, može se dešavati da u strukturi, mikrostrukturi izrade prednje baze i površine zadnje baze, u stvari negdje imamo udubljenje ili ispupčenje. I to je mikrobaza, faktički mikronski, u nekome, nekoj površini postoji defekt. Taj defekt nama, kao posmatračima, kroz to sočivo u stvari iskrivljuje sliku u određenom delu i onda ko je imao tu nesreću da polomi šofer šajmnu, pa uzme iz neoriginala, kad pogleda sa strane, ta slika je i uveličavajuća ili je ti distorzija stvara iskrivljenje slike. E sad, da se vratimo kod sveričnog i asveričnog, kod asveričnog je u stvari manja baza, ali šta je posljedica toga što je ravnije sočivo? Pa sverični dizajn koji jeste tanji u osnovi kod lagera, daje nam, pruža nam ovo što smo sada pričali ravnije u površinu sočiva, time nam daje mogućnost boljeg prelamanja ili ti šireg, malo šireg vidnog polja. Za razliku od sveričnog dizajna. Ali sverični dizajn se 90% situacija koristi iz razloga zašto su naočare koje se prave uglavnom lutke koje koriste veliki proizvođači su zaobljene u glica i zaobljene su naočare u nekoj bazi su stakla, koje su originalno unutra, probne forme, demoforme, koje drže strukturu samih naočara, ali i same naočare imaju u većinom situacija neku zakrivljenost. neku zakrivljenost. Znači imamo bazu tog stočiva u tim naočarima, kao i aksu okvira, koja je zakrivljenost u stvari okvir. Pa sad, mala digresija samom sebi, vraćam se nazad na pregled. U pregledu naočara i probni set, ako i standardni probni set, rećemo naočara, on je pravljen na nula, zakrivljenjem, znači da je ravan skroz, staklo koje se stavlja iz probnog seta ravno skroz, s obe strane, ali tako, nebitno što ima uveličanje i tako, ona periferija je isključena, tako da mi u pregledu merimo centralni vid, bez perifernog, a onda biramo ovolike naočare, pa se vraćamo na sverni dizajn, na sve to što jeste, pa na centriranje i sve što jeste vezano za to, ali ono kod asverika, šta je problem, što naočare moraju biti ravnije. I onda ako mi u asferični dizajn ubacimo u sveričan oblik forme kao i većoj bazi, čovek dobija fakt, faktički distorziju prizme. I iskrivljenje svetlosti ili ti svetlosti koja bi trebala prođe pravolinijski kroz taj optički centar, ona faktički ulazi tu, ali se krivi. I mi dobijamo prividno, a, rećemo, to je loš lošu optiku. Mi ne znamo kako to da definišemo. Ali to je zamućenje, iskrivljenje i tako dalje Znači, ako delimo sverik a asverik To su osnovne podele A onda to sverik i asverik može da bude proizvedeno i u recepturi E sad, lageri se prave faktički iz kalupa Multimilionski produkt mm -hmm. Znači, i on nema brata blizance Znači, ja uzmem danas jedno A ovo drugo koje je pre tri meseca proizvedeno Okej, okay. ja imam optiku u centru To je dobro centreno, ako je dobro centreno, dobro izmerana dioptrija, dobro je ustanovljeno koje su naočare, koja je udeljenost i samim tim učestvovali smo kod tog lagera da u stvari smanjimo dioptriju, povećamo da bi dobili istu sliku kao sa pregleda. Jasno. E sad, kod recepture, receptura se ipak izrađuje opet na dva načina, to je standardna receptura, standardna receptura se pravi ajde kažemo, po dva meridijana, znači, sočivo ulazi, a to ćemo posle u proizvodnji, celom, da kažemo, celom toku proizvodnje ću objasniti, ako bude bilo vremena, ali rećemo da se ono stavlja u mašinu, specijalnim legurama, olovom se vezuje za prednju površinu sočivo, znači da je sočivo koje je stiglo od proizvođača sirovine, stiglo već sa određenom optikom sa prednje strane, ili ti ima monofokalnu bazu, Pazite, to sutra se sočeva može koristiti i kod bifokala i kod progresiva, samo što bifokal dolazi sa segmentom koji je utisnut, a drugi način je freeform bifokal gde se sa unutrašnje strane obrađuje i bifokalni segment. A onda imamo progresive koji uglavnom po toj tehnologiji se rade da su one progresivna baza je monofokalna baza s prednje strane, a onda se sa unutrašnje strane u stvari proizvodi progresivno. Kako? Na koji način je standardna proizvodnja? Tako što se radi po dve aksijalne, po dva meridijana. Znači, a, i ako imamo cilindar, koriste se brusne ploče koje bruse bukvalno po horizontali i vertikali i oni ti u centru daju određenu dioptriju. A, lageri se rade kao spirala. Tako da bez poliranja, bez same proizvodnje postizanja glatkoćem u mikrostrukturi, taj lager bi u stvari bio kružnog mm -hmm. oblika, a samim tim nam taj lager onda i daje tu perifernu distorziju, mm -hmm. iskrivinu slike. Dok se to smanjuje kod recepture, zašto? Zašto standardna receptura koja se radi na dva meridijana opet nam daje dve mogućnosti: širi nam vidno polje smanjuje nam distorziju slike, ali ono što je glavna karakteristika to je da se koristi kao binokularna sočivo. To je da proizvodnja koristi jednu sirovinu i drugu sirovinu koje u istom trenutku se prave za binokularne naočare, za binokularni vid. Tako da mi imamo brata i brata, to je dva brata blizanca. I to je velika razlika u odnosu na, na lager. Zato je i razlika u ceni optika je uvek bila u tom nekom segmentu različita, znači ne možemo da, da stavimo takvu proizvodnju kao lagersku. Lagerska se pravi u milionama, milionima. Šta nam ovo daje za, za opciju? Daje nam ono što nema na lageru ili ako ne, neka tehnologija, tretman, vaša dioptrija u nekom od onih indeksa koji smo pričali ne postoji u lagerskom proizvodu, jer svi proizvođači imaju određeni lager, zavisi od, od kapaciteta samog magacina i da kažemo, isplativosti, ali i ovaj, funkcionalnosti prode na kraju krajeva. Vi ovaj, u recepturi onda nemate, m, uzimaju se dve sirovine i rade se direktno za vas. Tako da su sveži antirefleksni slojevi, da je to po dve akse optimizovano sočivo i tako dalje. E sad, free form tehnologija nam koristi isto ovo što je standard recepturne proizvodnje, ali koristi sofisticirani sistem ili ti um, rećemo softvere i drugačije pokreće taj dijamanski nož koji ide direktno na strukturu sočiva, ne radi ga kao kod standardnih receptura po dve akse, nego može da se pomera gde god mi želimo. Da, da zamisle pacijenti kao dačno. jedan mali CNC kao, tačno. i koji može da znači, crta po samom dačno. sirovini znači, stakla da se dobija željena optika. U zavisnosti od proizvoda, zavisnosti od tehnologije, zavisnosti od CNC mašine i od svega toga, mislim, te mašine su jako skupe softveri su jako skupi na primjer pola miliona Euro. eura eura <laughs> košta jedna Kala, mašina do do 200.000 250 mm. 500.000 i više mislim ali onda imamo i softvere el tako mm -hmm. tako da softver opet vuče nešto svoje znači softver koji daje zadaje na osnovu parametra koji smo mi dali a to je dioptrija pa onda koristimo proizvod koji želimo a da se odmah zadržim kod proizvoda, u stvari neke čike tamo koje sede u dizajn sobi, one ove, u stvari crtaju čiča gliše na proizvodima i onda mi želimo da iz toga što su oni nacrtali, dizajnirali, A to je onaj dizajn uskog grla ili ti grla samog progresiva, na primjer, kad pričamo o receptornom progresivu, ne pričamo o lagerskim progresivima, to me ne interesuje u životu, ili to postoji, naravno, da, znao. Ove, neko nas, ali postoji. I šta je karakteristika? Karakteristika je da a, se u software uračunava dioptrija, srednji individualni parametri, proizvod od onog dizajnera koji nešto nacrta. Sad, zašto mi koristimo srednje individualne ili individualne parametre da bi ona mašina znala po određenom broju tačaka, point by point, tačka po tačku kalkulia, kalkulacija, iskalkulisala u stvari gde će svetlost proći i u centralnoj zoni, i u drugoj zoni centralnog vida, kao i u perifernoj zoni. I onda mi takvim, u stvari, u takvom obradom dobijemo proširenje vidnog polja. I još ako učestvujemo u individualnim parametrima, kako će se optika, ona koja je standardna, nula stepeni kod oftalmologa, defektologa, optometrista. Nula pantoskopija i 12 mm udaljenosti sočiva doka. To su prosečne vrednosti u svakoj refrakcijnoj sobi. Znači da bi mi postigli dobar vid sa lagerskim sočivom, asferik bi bio ekvivalent ovome što smo sada pričali. Mm -hmm. Zašto je asferično sočivo rađeno po nula, Pantoskopiji nula aksi i rećemo 12 mm. Znači da se u proizvodnju takvog i lagerskog, ali kasnije recepturno sočiva koriste te vrednosti. Iz tog razloga, kod svakog lagerskog, sveričnog, kao i asveričnog, a isto to i u ovom standardnom recepturnom, moramo optički centar spuštati po pravilu rotacije oka. To je znači da specijalista prodaje, optičar kogoda je, znači kada centrira centar zenice, mora uticati pantoskopski ugao. Na, svaki, na svaka dva stepena, jedan milimetar od centra zenice mora se spušta visina optičkog centra koji će optičar ugraditi. Moj optičar dobija samo informaciju visina 20 po bok smeri, znači no, po najdubljem delu ukvira, visina je 20. Monokularni razmak i ja sam već kao specijalista prodaje uračunao da je 3 mm spuštanje. Njemu jeste centar na 23 mm, ali je pantoskopija 6. Tako je. Znači, šest pa podelimo faktički na pola, to je tri milimetra centra. Ovo je sad više priča za optičare da Naravno, obrate pažnju u priliku jako u montaže. Bitno, jako bitno, kao i CIS, to isto za, zahteva, znači, kod svih sočiva, rećemo kod Clearview sočiva, znači, koje su lagersko sočivo, rađeno po free formu. Znači, ako ga gledamo, CIS kao firma je ustanovila da na tržištu takvo sočivo ne postoji izuzetno puno para je iskorišćeno da bi se napravila dva kalupa faktički ili ti za svaku dioptriju po kalup prednji kalup zadnji kalup koji je optimizovan unutra u mikrostrukturi tačko po tačku znači više od 700 tačaka je optimizovano na samom kalupu, znači da je kalup napravljen da se pravi sad nekih hiljadu komada plus jedan, na primjer, dioptrije. I unutra se polimer, znači specijalna um, sirovina izliva, faktički hladi, ide na do, dovršavanje, na poliranje, eventualno tretiranje tog sočiva i ono je lagersko. Tako da ako gledamo lager, postoji sverika sverik i rećemo atorika sverik, jer to je specijalna baza, prosečno individualizovana, ali sva ova tri proizvoda u lageru zahtevaju spuštanje po pantoskopskom. Da, bismo dali klijentu, šta? ono, sigurno si imao ranije kao mlađi tih situacija, stavimo prve naočare, nebitno sad o cilindru, nećemo o stigmatizmu pričati, i sad iz onih malih stakalicija uđemo u velike naočare, damo lager, neki sverika, sverika, koju minusu, -6 pa hoćemo da bude 167 lager kod većine proizvođača što je veći indeksni broj u lageru u minus dioptri to je ravnije sočivo znači asferičnog je dizajna tako, tako ravnije tako. pa onda imamo problemi ramova koji su malo mm. krivlji. znači tu imamo prizmu mogućnosti iskrivljenja slike zbog nedobrog ne, ne ugradnje ili ti baze onda imamo ono pravilo pantoskopije gde još nismo spustili centar, čovek se ili gospođa stavi na oče, kaže, meni propada sve dole. imamo efekt plivanja u donjem delu. E, da bi se eliminisalo to, to je ovo što sam ispričao. E sad, zašto to kod free form recepture ne mora zašto free form uključuje srednje vrednosti i ide logikom da ste vi uzeli individualne parametre. Ko neki proizvođači se to doplaćuje, ko neki proizvođači se ne doplaćuje, znači, ali to učestvujete faktički u tri individualne tačke. To je pantoskopski ugao, aksa okvira i back vertex distance. To su tri tačke. Ali zamislite sad kad biste, sad se obraćam svima, kad biste koristili i definiciju koje vrsta rama, ja ste već definisali koji je indeks, koji je proizvod, koji je tretman tehnologija već u prodaji, da kažete koja je širina, dubina okvira, širina između bridža ili između mostića, tako se u narodu zove, ali to je u stvari distance between lenses od stakla do stakla najuži deo monokularnog razmaka zenica i visine ugradnje, bez spuštanja zbog pantoskopije, jer smo u pantoskopiju koja je prosrečna, na primjer, pet, pet stepeni, mi je rekli da je 12. Znači, mi onda učestvujemo da ko softver i onaj dizajn koji se napravio, kako izgleda sa proširenjem vidnog polja, ja volim da kažem ono ko na magazinu, kad vidiš na novi automobil da je izašao sve, znači, ludi, ali treba prvo da uđeš u njega, tako da vidiš da li to tebi odgovara. To kako je dizajn napravio, onda proizvodnja pokušava da dobije najseličniji, rećemo, identičan, takav naslikan, takav i produktivan proizvod ili ti obruš. Po svim onim tačkama sense mašina se pomera sa znajući sve ove informacije i dobijate personalizovano najbolje moguću optiku koju možete da dobijete. Da li je to dobro za male dioptrije? Pa da, to je najbolja optika. Ako imamo objašnjenje, Jasne. Tu ne, ne, igra već cena, opet se vraćam na ono. Ovo tako, je taj tako. proizvod i to je najbolji proizvod koji postoji, evo vam objašnjenje, ali postoji zamena za to, je tako? Ali čovek onda dobija najbolju moguću optiku. E sad, samo ću jednu opet digresiju o sebi. Što je bolje optimizovano, što je do bolje optimizovano sočivo, što je jače optimizovano, što traži ove individualnosti i svega, a nemamo iskustva i znanja u uzimanju takvih parametra i svega, Učestvo, učestvovanju u proizvodnju i svemu tome, mi onda imamo veću mogućnost ljud, ljudske greške što znači ta kompanija Gross Optik treba da napravi mini ekskurziju sa optikama tođu, Pravi se, da vide da, proizvodnju da, da. Naravno, ali jeste, ja sam naravno. prvi put prošle godine video onako značajno kako se stvarno, ja to gledao na Youtube, mene to zanimao, da. volao sam na da sebe u tom smislu, ja sam stvarno to video I da sam ljude koji tamo rade, pa sam vidio te mašine od pola miliona eura, pa sam vidio pećnice, ako mogu tako da ih kažem, pa da se kovutuju stakla. Mislim da bi to trebali da da, da organizujete. Naravno, onda imamo i razliku zašto neko Sočevo malo prode može koštati 5, 8, 10, 12, 50 hiljada dinara i tako dalje. Znači, opet postoje, uh, ja volim da kažem, zato ne volim navikavanje. Znači, ako ja uradim naoče svojim ovim stavkama koje smo pričali, Ja idem ne tom iskustvu kao ja sam iskusan super, ma ja sam siguran u sebi. Jel, otkud, ja ne nosim progresiv. Otko ja znam kako će joj klijent da vidi? Kako ja njemu prodajem dizajn? Meki tvrdi kog proizvođa šta radim. Kako mu ja pravim paralelu između Esilora, Cajsa, između Gross Optika? Kako pravim paralelu? To je vrlo diskutabilno. Mi ako uđemo u to sada u raspravu sa klijentom, super, ima takvi klijenata koji zaista znaju šta nose Svaka čast. I tako i treba ali reći ćemo da obično klijent u posljednjih par godina zna da kad uđe u optičarsku radnju ipak će dobiti bolje informacije nego što je dobio, na primjer, pred 10 ili 15 Jeste. godina. A sad ako kažemo free form tehnologija, CAIS je, ajde, Esilor je izmislio progresiv pre 80 godina, pa ga je punktal i CAIS ga preunedio, sredio, ali i dalje on nije do 96. godine bio funkcionalan. To je, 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 je treća podela stakla. Tačno, Monofocal, progresiv, bifokal, i, bifokal i pro progresiv. progresiv. Tako, sve pričamo o trećoj podeli stakla. Naravno, Isto, znači, rećemo, lagerska sočiva se ne rade u bifokalnu, rade se u svetu, ali kod nas se ne rade u bifokalnu kao lager ili u progresivu ili u individualizovanom monofokalu. Jel opet ista podela. Mi imamo lager, znači dostupan samo u dva dizajna, eventualno tri, sada je dostupan to od Cajsa, A, možemo ga ugrađivati po svim ovim karakteristikama, šta imamo, kao, imamo krug koji nam je dostupan ili ti dijametar, ne možemo menjati, to se radi u recepturi, znači može se poruči elipsa, se poruči proizvod koji će biti dodatno tanjen i tako dalje, to je opet tehnička neko znanje koje u principu klijent ni ne dobija, meni je bitno da ne, ja znam bitno. da to može i da se radi, a da klijent dobije naoče da kože ovo lepo, tanko, super, sve, kad meni je bitnije kad stavite naoče, kako vidite. Tako da, ako eliminišemo ove monofokale u lageru, da ne postoje bifokali, individualni monofokali kao progresivi, individualni progresivi, ovaj, mi u standardnoj recepturi i u recepturi koja je po freeformu, od 1996. godine Caj si izmislio freeform tehnologiju, tačka po tačku kalkulacija, posebnu software, mašinu koja matematički obrađuje u stvari sve ove stvari, da ne ulazimo u dubiozu, ali ćemo objasniti da masovno od 2008. 2010. u stvari mi iskorišćavamo ostali tu tehnologiju. Zašto je Cajs to dao svima, nakon nekog sporazuma sa Hojom i Silorom, i u nekom smislu je pustio svima i faktički to nano mikro, tehnolo, to je free form tehnologije. Tako da free form tehnologije nam dozvoljava da radimo obradu sa prednje strane sa zadnje strane. Da dolazi sočevo koje je već obrađeno sa svernom površinom, a da mi pravimo specijalnu bazu sa unutrašnje strane u monofokalu. Da pravimo specijalni bifokal koji će biti sa unutrašnje strane. Da pravimo progresivnu granicu sa unutrašnje strane. Tako možemo progresivno dobiti sa prednje strane i sa zadnje strane. Koja daje, na primjer, u takvom proizvodu klijentu istu adiciju, devidioptriju blizine, ali sa smanjenjem aberacije. Mm -hmm. Tako da, ako pričamo o razlikama u ceni u progresivnim multifokalnim, zato postoje razlike. E sad, ako vi vozite Lamborghinija, u sa 40 godina i taj Lamborghini opet kupite sa 55 godina, pa malo je zastareo model. Tako da, proizvođači se trude na dve do tri godine da izmisle ili ti da kažemo da iskoriste malo one dizajnere koji će nam dati nešto novo. Mm -hmm, dobro. To je ono kada pričamo o, da kažemo, razvojnom putu upotrebe naočara. Nosili smo monofokale, eventualno zbog korekcija deca i tako dalje radimo bifokale progresive specijalno centriranje ide za bifokale i tako dalje onda već ulazimo on adolescentni ili ja rećemo, kraj pra um, puberteta već smo tu formir, formirani znači šta ali ne pričamo sad o bolestima o progresivnim miopima o, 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 o aksijalnim refraktivnim miop i tako dalje o sočima koje su specijalizovane za takve stvari Pričamo u grubo Znači od 20. do 40. godine mi imamo grace period, je li tako? Aha. Tu je negde ta slična dioptrija, nešto što mi možemo da iskoristimo, ali naš mozak sada dobija druge informacije. Pre 15 godina bili mali telefoni, sad su veliki. Sad su udaljenosti koje mi gledamo totalno drugačije. Ja sad vraćam se na onu priču merenja razmaha zenica. Šta znači razmah zenica 6, 5, 6, 3, 2 mm? A u oftalmologiji piše, u našoj knjizi oftalmologije piše da je to po oku. To znači da po oko je 2 mm manji razmak zenica u standardnom monofokalu. E sad, ako mi koristimo čitanje naočare, pa spuštamo glavu da bismo pročitali, može se desiti da imamo mali razmak zenica, manji od 63 mm, pa da je ta konvergencija očiju u sredini, da kažemo, jer smo spustili glavu, negde milimetar, milimetar i po po oku. To znači da je razmak Zenica 6, 3, 6, 1 za blizinu, tako. tako je. Ali ako gledamo progresive, na primjer, gde mi totalno drugačije koristimo svoje oči, a to je to da naučimo kako se koristi, mi moramo spustiti pogled ili ti oči da spustimo bez nagiba glave. Znači, glavu ne treba ni da podižemo i da spuštamo, nego oči da spustimo u donji deo. Oči onda menjaju svoj oblik. Ja volim da kažem, postoje dve lubenice koje gledaju u vrh nosa, ali nećemo reći vrh nosa, jer šta znači 40-50 cm kada više niko ne koristi 40-50 cm? Kad si posljednji put čito novine? <laughs> A da nisu bile na telefonu? Da, znači. Šta je digitalna medija, šta je štampana medija? I koliko su proizvodi optimizovani za tako nešto? u poslednjih 10 godina. Da. Tako da mi imamo uglavnom, kod svakog proizvođača, kad vi ne navedete blizinu, takozvane insete ili ti poziciju a, nazalno ka nosu, koliko ili temporalno ako imamo jedno oko nema čovek, pa nema ni konvergencije, na primer, i tako dalje, to su sad već na nula pozicija gde se oko spušta gore-dole, u redkim slučajima, ali rećemo da je standard tih 4 mm, 3 do 4 mm manji razmog zenica za blizinu. Svaki proizvođač to radi u progresivu. Znači da je progresiv daljine i blizine decentrisana je blizina prosečno za 2 do 2,5 mm poku. To znači da ako imamo 64 razmog zenice za deljinu imamo 59 za blizinu u prošlom progresivu. Mhm. Uh -huh. je tvoje iskustvo, malo pitanja od mene? Ajde. U progresivima reklamacije, niko ne voli da pričao reklamacijama. Ja se baš bavim sa takvim stvarima. Mhm. Uh -huh. Šta znači reklamacija u progresivu? Koliko ti imaš iz svog iskustva nebitno sad depo da, da. kako? Da, da se pacijent kod progresiva da je dobro urađena refrakcija sve poručeno ko treba žalio na daljinu minimalno nema skoro nema skoro nema koliko se ljudi žalilo na blizinu dosta više od 80% koliko se ljudi onda žalilo onda žalilo na srednju distancu većinu? 20% ili ti rećemo 19%. Znači, 1% procenat imamo daljine, 80% blizine zbog loše konvergencije, ali uglavnom je to pogrešno centriranje, monokularni razmak i visina, kao i odabir tog progresiva gde će biti minimalna visina. 15, 16, 17, 18, 19. Na koju polju želimo staviti? Ali onda i refrakcija nije urađena. U refrakciji urađena je 40, 50, a on koristi na 30, 25. Znači, više konvergira. Izlazi iz polja zone progresiva. I eto, zbog čega? Znači, samo je dovoljno da za početak, reću, svi rade monokularni razmak zenica kako treba sa naočarima koje su za taj proizvod koji mi želimo nekome da prodamo, ali tako, a ne da se radi pregled, pa razmak zenica, a onda klijent i prodavac prenosi taj razmak zenica po defaultu 32, 32, 64, a on u stvari ima monokularnu meru, reću, jednog našeg doktora gde sam uradio ovaj, naočare, neću pominjati ime, ovaj, gde je bio razmak zenice na jednoj strani 36, je a na drugoj strani 28. Zbog izuzetno velike devijacije nosa, koja vizualno, kada ga pogledaš, ni nije toliko, ali kad stavi naočare, tek onda skapiraš koliko su mu. Mm Sad ti mene gledaš, na bliskoj smo udaljenosti, meni je jedno oko drugog yes. više za 3 mm. A da se ne okrećem sa strane, da vidiš i akse i pantoskopije i sve. Znači da, Ja ne uvrstavam prodaju po ceni, nego po potrebi. Uhum. Ja ako sam specijalista prodaja, kad vidim lice, kad vidim naočare, želju nečega, kad porazgovaram s klijentom, ja dobijem u stvari celu ovu informaciju. Ako poručujem progresiv, standardni, i vidim da su standardne mere, da je normalna konvergencija, testiram tu konvergenciju, jer pričali smo uzimanje mera dat ili ti rećemo pikadiranje koje je zastarelo uzimanje sa linjerom pa prenošenje tih informacija koje se uglavnom treba raditi. Treći način je uzimanje tablet, računarom i specializovanim um, programima koji se koriste za to i četvrti je ono Visustore, to je vizufit koji je mišljen strane Cajsa gde je kamera 180 stepeni gde vi uđete u jedno virtualno iskustvo uzimanja mera gde se sve te mere kasnije prave kao avatar lica, vašeg dubina oka aksijalno rožnjače gde se nalazi, vid, faktički dobijete najbolju moguću uslugu ali ta mašina nije dostupna da kažemo za a naše tržište, da kažemo tako tako da je to premiju, to je posljednje nešto što je izmišljeno u svetu, centriranja znači samo uzimanja tehničkih mera. To nema veze sada sa optometrijom. Zato Jastu. ga ja razdvajam. Igore, aj pričamo malo o slojevima. Može. Što je zaštitni slojevi za takve, ja ih zovem zaštitni slojevi zato što štite oko, štite staklo, štite nosioca i tako dalje. Ti slojevi se dele na antirefleksne, a, je li tako? A, ja bi ovako znači, ponudio, to je rekao i pričao. Znači, šta je u stvari osnovni tretman? Osnovni tretman je bojenje plastike. Znači, Boja u određenoj strukturi, mikrostrukturi samog sočiva koja je organskog porekla može da zbog vazduha koji postoji u samoj toj mikrostrukturi strukturi, taj vazduh može da primi određenu boju i tako se u stvari zatamljuju sočiva. Tako, tako. To je isključivo tretman bojanja i ta boja je to je tretman ono, pod 1. Okay. je prvi tretman i to je stalna boja. Okay. Da li je to 10, da li je to medicinska boja, da li je za za određene bolesti, da nebitno, ali grećemo 10, 20, 25, 50, 57, 70, 75. U obojnosti i neki proizvodi su 80%, pa rećemo da je to već prevazilazi ono maska za varenje, mislim da ne pričamo o da, onoj da. staroj verziji. Znači to je bojenje i to je prvi tretman. Drugi tretman nam je obogaćivanje, ako sama sirovina nema 100% u zaštiti. Šta je 100% ove zaštite? Po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, a, stepen zaštite u oftalmološkom pomagalu, da li je to sunčana naočara ili dioptijska naočara, ne sme da bude ispod 400 nanometara nanometri zračenja koje oko dobije, u stvari ovu refleksiju koju vidimo svuda oko nas i sve ove boje, ako je zdravo oko i sve kako treba, i od 380 do 718 nanometara. Tako da mi smo po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji izgubili 20 nanometara već, ne dobijemo ako koristimo takvu vrstu zaštite. Um, to obogaćivanje uglavnom ako je proizvođač kao što je CIS-CIS sve indekse bez ikakve dorade ima već u samoj sirovini ili u tretmanu ima već uh, uračuna to UV-400 da. UV tako da ga ja ka, kao takvo klasifikujem taj tretman je elektromagnetni sloj stardust, blue guard blue, kako se već i zovu blue light i tako dalje evo rećemo da Transition na primjer kao firma izbacila je sad skoro generaciju 8 najnoviju generaciju fotoćelija tehnologije, pričat ćemo o to toj van tretmana, ta tehnologija već u sebi ili ti ima reklamu, da kažemo, ali već u sebi ima zašto od plave svetlosti. Tako da šta će nam foto, transition u bilo koje boje siva, zelena, brown, amber, koje god boje da postoje od jednog, drugog, trećeg proizvodjača, sa plavim filterom. Ne, ne, nije neophodno. Ne, nije, ne, može, ali nema funkciju. Da. Apsolutno. E sad, ako pričamo, znači, bojenje, sloj ako ima, ako nema, ok, stavljamo Stardust, rećemo ERP, kako god da ga zovemo, ili u sirovini, ili kao pokriće, kao tretman. Onda nam je uh, lepak. Izvini, molim te, uh, nisam to znao. Znači, postoji u materijalu, Tačno. u bezaštita, to je ono što da. Cajs koriste, ili tako? A, Blugard, da, Bogart, da. BlueGuard se zove taj, ta, ta tehnologija. Do, znači, to je dosta... To na 400 nanometar. Ne, one su, pa sad... Ne, ne ja... pričamo zašto ti plavi svetlo, pričamo ne, ne. samo ne, er, er Da, ali tebi BlueGuard je sam, sama mikrostruktura ti daje, ona ne funkcioniše bez UV400. Jer faktički vama UV400 znači da je bezbojno sočivo, Nema zaštitu od plave svetlosti, ali u nanometrima plava svetlost zbog cirkardijalnog okay. sistema i svega što ste već i pričali na, na ovom podcastu. Reću da uh, plava svetlost kreće od 420-30 do otprilike 455-460. Sad, naravno, CAIS uvek ima white paper. Znači, to je to. I o njihovih 15%, 12% to znači jako, jer su inženjeri. Iza, ja ne volim mnogo u procentima da pričam. Ne, ne A, okay. ili o nanometrima. Ali rećemo da plavo ljubičasta svetlost je u stvari od segmenta 380 nanometara pa do 460. Znači, može da bude u materijalu i može da bude sloj? Može da bude sloj kao zaštita od UV zračenja. Dobro. Ok, to je 400 nanometa. Dobro. Onda može da bude u sirovini koja je već UV 400. 1 Dobro. 1.6.0 ima UV 400. Da, da. da. 1.5.3 ima UV 400, 1.6.7 ima UV 400. Znači, okay, govorimo zavis, okay. od svih proizvođača, a caj se tu uveo i kod 1.5.0. Ok, ok. 1.5.0 je najjeftiniji proizvod, pa je onda... Ok. Jasno, znači, jesno. ako pričamo o osnovnom indeksu 1.5.0, mi možemo da ga obojimo, možemo da stavimo da bude UV 400, ali tako i da on bude sunčana naočara, da to je sunčana stakla za... Tak. E sad, nakon toga idu adhezivni slojevi. Adhezivni sloj se zove hard coat ili ti tvrdi sloj koji je lak za umanjeno grebanje. Ali on, um, vidite, jako velika... Proizvodnja u free formu može trajati pola sata, sat vremena, gotovo staklo. Al tretmani, u nekom smislu, ja ću reći, minimum moraju pet sati trajati. Tako da, mi kad kupujemo proizvod, da bi vidjeli nešto, mi vi kupujemo materijal, kupujemo proizvod, kupujemo tehnologiju, kupujemo tretman i onda kad razložimo zaista cenu proizvoda, 20.000, 30.000, 40.000 zaista su mašine i neki proces je morao da bude u jako dobrom kvalitetu urađen da biste vi u stvari na kraju optičar obradio ta stakla, ubacio stakla i vi vidjeli. Znači da je zato smo pričali o ovoj proceduri. Tako da tretmani čak pola, ono, pet sati Hard coat tvrdi sloj, može 3 do 4 sata da se peče. Znači faktički mi oblažemo onda sočivo sa zaštitom faktički koja nam daje mogućnost umanjenja povr uh, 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 unutrašnje sirovine grebanja. Dobro. Je tako? I ti kad dobre ogrebeš tu plastiku sa hard coatom, HC-om, tvrdim slojem, ti možda je ogrebeš, je tako? To. Ali možda može taj ispod lak da nije lako oštećen, je Zašto stavljamo lak na uh, parket da bi zaštitili drvo? Ok, ali šta je još velika karakteristika? U velikim proizvodnjama, to su dobrim proizvodnjama, lak je jedan od najbitnijih stvari, hard coat. I njegova upotreba, vremensko ograničenje, koliko se meša, koliko se koristi. Sad, ako proizvodnja radi dva dana, šta se dešava sa ostalih? Gde stoji taj lak? Džaba što si ti zatvorio poklopac. Ali ako proizvodnja radi šest dana ili šest i po dana, znači ima pola dana, na primjer, stajanja, Znači da taj lak stalno ide. Tako da lak daje mogućnost čičak trake. Da se na njega lepe ostali tretmani. Ostali tretmani su, zavisno si sad s koje strane, ali rećemo i koje vrste naravno, su antistatički. Znači to je sloj koji to je specializovano u proizvodnji drugačije se zove, ali neću mnogo sa tim nazivima. Obogaćivanje sočiva koje daje mogućnost da se ne dešava brisanjem sočiva podizanje elektriciteta. Tako da mi kada brišemo sočivo i sklonimo sa strane krpicu, ona ne povuče ono u pršinu, mm -hmm. nego ostane čisto sočivo. To je jedan od tretmana. Onda idu više slojni antirefleksi. Znači da ili je u sendviču ili je na provo površini ovaj uh, antistatički sloj. Idu antirefleksni antirefleks nam daje uh, od 6 do 10 slojeva zavisnosti koji je u vrsti daje nam um, svaki od tih slojeva je u stvari drugačeg indeksnog materijala svaki od lakova stvari drugačijeg indeksnog materijala. U nekom smislu, antirefleks nam daje mogućnost da ona prelomna, to jest svetlost koja ulazi u sočivo i ona koja se reflektuje ili ti odbija, ta reflektu će bude umanjena. I negde u principu kvalitetni premium antirefleksni slojevi imaju 99,2% prolaznosti svetlosti. Pa je zato jako bitno i obogatiti sa UV400 filtera. Tako? Yes. A onda, Imamo i bolje tretmane koji su 99,6 i tako dalje, nisu išli ka tome, ali bi bilo bezbojno sočivo. Jer evo, ja sad nosim neko ahromatisko sočivo gde nema, vidiš da vidiš refleksija se, da. je vrlo providna, znači, tako da zavisnosti od tog završnog tretmana na kraju ona mogu biti zelena, Mislim, ja mogu da zahtevam da bude crveni antirefleks. Mislim, mogu da napravimo u principu u kojeg boje. Ali grećemo bezbojan antirefleks je da vidiš moje oči. I to je po, u stvari u, uloga antirefleksa da se ne odbija zrak. Ako nemamo to, ali imamo hard core, to onaj lak, 30% svetlosti se odbija. Znači, ja moj, imam prozorsko staklo koje odbija zrak, znači ne prolazi do, gde je, do mozga. Tako da sočeva bez antirefleksa su čak i lošija. Ne bez njih, naravno, utiče tu dioptrija i sve to, ali svakako zbog površinske refleksije visoke, slabije se vidi. Vidi se ocijej a onda taj antirefleks umanjuje te ocije, rekao sam procentu, i na kraju onda idu superhidrofobni, to su uglavnom kod premium tretmana oleofobni i, a, reću, hidrofobni sloj, taj oleof, oleofobni oil na engleskom, uljanofobni ili ti zaštita od masnoća, a e, ovaj drugi je zaštita od površinske vode, tako da u određenom stepeniku ili ti moj naočka pada kiša, ne zadržava se površine na površini kapljice i tako dalje nego sklizne kapljice to je çak. E sad završni slojevi mogu biti transparentni, mogu biti zeleni, svetlozeleni, mogu biti plavi. Plavi filter je završni da kažem završni mm -hmm. sloj. završni sloj uh koji se radi u vakumskom stanju i reći u svi ovi antirefleksi i ovi slovi se rade u vakumskom stanju, u zavisnosti od proizvodnje ko nas tako radi, gde vi uh, zagrevate određene, kako smo rekli, Materijal. komponente na ško, skoro pa 2000 stepeni, ali to ne oštećuje plastiku unutra koja je stavljena na taj tretman, zašto je vakumsko stanje, nego se raspršuju određene sirovine, materijali. materijali i naparuju jednu površinu, drugu površinu. I u tom nekom segmentu U tom nekom segmentu mi onda dobijamo vrlo glatko mikrostrukturno sočevo koje se lako čisti, briše, funkcija UV400, znači, od plavog filtera. I sve to, tako to mora da košta izrašenja. nešto na novca, je li tako? Naravno. Dobre. U osnovnoj podeli, kada ga kažemo HMC, HSC, HBC, na primjer, kod Grosa, znači HMC je standardni, bez antistatika i superhidrofobika, ali ima hidrofobik. Znači i taj hard multi-coat je sloj koji je generalno i dalje dostupan kod svih, jer je, ok, ima funkciju antirefleksa, ali prljaju se na očare, ne čiste se tako lakše, pa je mnogo kraća dugotrajnost durabilno samog sočiva. Mm -hmm. Harcatin već ima i antistatičko superhidrofobno dejstvo, ali tako im blago je zelenka, s mnogo estetika je podignuta, upotreba samog sloja je, upotreba, je podignuta na viši nivo. Isto to onda kada gledamo imamo i u blukatu, a blukatu u takvom proizvodu na kraju svega šta on razlika od prva ova dva, što sam u sebi već sadrži onaj ERP okay. ili ti 100% uve zaštiti ili ti uve 400, a onda reguliše transmisiju svetosti koja će proći Do, otprilike, 450-660 nanometara. Ja volim to da kažem, 100% je na 400 nanometara, a na 500% je 1%. Znači, jel, šta znači blok? Kako ja mogu tebi da kažem, imaš blok 430 nanometara? Znači, da ti ne vidiš 50 nanometara, pa da, onda nećeš videti kao stomatolog, kao, ne znam, likovni umetnik i tako dalje boju. Ali ako je kvalitetan proizvod, ako je to deklaracijeno po isu standardu, po jusu standardu, to tako treba, po nekoj deklaraciji neko to proveri, ali tako onda nam taj proizvod nudi transmisiju ili ti regulaciju određenih zraka poslušaj, evo ja sednem kod z, mog zubara, on ima blue cut i on stavi ona da mi promeni zub, A4, A4 on vidi koja je boj, njemu piše na uzorku koja se slaže boja sa mojim zubima pa kako onda ima efekt plavi filter da mu smeta ako je kvalitetno, tretmansko soče Yes. I uglavnom, posle toga sad tretmani mogu da se dele i na cajsove proizvode i tako dalje, ali rećemo u globalu kod svih proizvođača ovako se dele, dele yes. Provera naoča je izuzetno bitna kad se završi, znači da bez zvanja klijenta, kako mogu zovem klijenta, da dođe ako ja nisam proverio kako su naoča uređeni. Naravno, znači. postoji ljudski error, postoji nešto da nije možda dioptrija, da nije ugradimo, nešto se desilo al psi psional faktor, ali rečimo provera je izuzetno bitna. A i na kraju sve ovo suma sumarom u stvari ono što smo od početka pričali, to su optičari. Optičar kao specijalista prodaje radi sve do ovoga mašinske obrade. Znači da je on pripremač posla za Optičar. mašinsku obradu. Optičar na kraju sve ovo montira, ugrađuje po zadatim merama koje su uzete. Da li on uzimo ili neko drugi kvalitetnim zadatim merama, ugrađuje tu optiku, nebitno da li je monofokal, bifokal, multifokal, spaja, briše, čisti određene zaštitne slojeve da ne bi proklizavalo u mašini i tako dalje, ili lepi neke nalepnice i tako dalje, i u nekom segmentu proverava svoju strukturu, svoj rad. Razmog sve što je, akse, cilindre, sve što je navedeno. Recept može bude vaš donet. Ja ću raditi po vašem donetom receptu. Ako vama ne odgovara dioptrija, niste radili kod mene dioptrija, ali tako? i uglavnom su svuda ponude da se ma radi i kontrolni pregled. Zato i jeste dobro uraditi kontrolni pregled. Kada dođe klijent, kad smo proverili sve, zovemo klijenta, zvolite doći, kad se izdaju naočare, isto je jako bitan faktor. Čovek nosio naočare ili nije nosio naočare, zamisli progresivne, ne daje mu ja preko pulta, nego izvolite sednite. Isto i za to može biti posebna tema. Tako da, kad sedne gospodin ili gospođa ili, ili ko već koristi takav proizvod, kad stavite naočare u nekoj sredinije koja je blizu, može polako da nauči ono što smo već razgovarali. Jer drugačije kad je on dva metra pa pogleda dole na udaljenosti od metar i po kroz ono polje adicije koje uveličava sliku, prvi put malo onako, nije ne, neprijetno. Je. I onda imamo ovaj, zadovoljstvo kupca i ako je sve ovo isporučeno kako treba, da to reći da kupac to pamti. Jeste, to je tačno. To je tačno. To je to. Igore? Hvala ti. Hvala, Hvala ti što si. si došao. Da. E, bih samo da, da se i par dva snimi u nekom trenutku. Naravno. Ovaj, tajno da, da pričamo možda detaljnije možda ili samo o progresivima ili da pričamo samo o proizvodnji i da nam pošalješ možda i materijal i Naravno. video iz Nemačke kad da. si bio i na obuci iz Rusije da. pa da ljudi vide kroz šta si sve prošao i šta si sve naučio gde si znanja sve pokupio da. tako da eto, što se mene tiče, ako si zainteresan par dva u nekom periodu, opet Naravno. da snimimo. Naravno, i od komentara, i od želja, i od svega, uvek možemo ovaj, specializovati samo jednu ovaj, strukturu, pričati samo jedne stvari. Pre svega želim da ti se zahvalim, bilo mi je zadovoljstvo i komunikacija s tobom Također. na visokom nivou, i ovaj, studio i sve, i nadam se da sam ispunio iščekivao. Ovaj, yes, ne, jo, mislim, ja sam prezadovoljan. Super. Hvala Tako vam da Ramput, hvala tebi puno i ovaj, to je to. Hvala. Vidimo se. Hvala. Ćao. Ćao. Dragi gledajci i slušalci, hvala što ste ostali i pogledali epizodu do kraja. Ako vam se dopala, lajkujte, subscribeujte se i zapratite nas na društvenim mrežama.